najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i hranu odeće. Brkovi do ivice usana. Sam ja sam ti sezonac. A ima da kane, nema problema. Gdovi otpovi. Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Ajde! Au, 7 sati i 3 minuta, konačno izbio petak, najradosniji hrišćanski praznik, 23. novembar 2016. godine. Novembar. Daško i mlađe vas pozdravljaju i žele vam dobro jutro. Jao. Iz našeg malog ušuškanog studija. Što ovdje toplo, ljudi moji. Što ovdje fino. Centralno grejanje, zaboravio sam kako je dobro. Da, ali se bojim još jedna stvar. Ono, što ima, sad si malo nekad ne dođeš ovdje da odspavaš? Ne, fino je kod mene čeri, što bi se reklo, ali je... Ovaj... Dođi, mislim, ako si sirotinje, nije to sramota. Ne, molim vas. Nije to sramota, nema ti centralno grejanje u gradu. Molim te, naši slušalci su meni omogućili da te ja peć radi i danju. E, to je lepo. Znači, možeš da arčiš. Mogu da, izduvava mi ceo dan. No, odlično, peć, konačno ti si našao nekog da izduva ceo dan. To je peć, 7 sati i 3 minute, napolju je... U napolju je takva smrzlina. A, ljudi, uvatio si, si opet došao uz pomoć svog automobila. Strugao sam, the struggle continues. Ja sam se mučio, znači onda sam otkrio ono dugme za prebacivanje da se vrti vazduh unutar samog automobila. Pa misliš da to pomaže? Kod pa naravno kako ne pomaže, ti dogreješ isto. Za Mirko Lirović savjetuje da se vrti onaj od nazad, ali da se uperi na četvorku. Misliš od nazad ili od napolja? Od napolja, Bože, šta mi seksa, izduvava od nazad. Pa čekaj, jasno mislim da to nema smisla. Napolju minus pet, ja mislim, bar bilo kad sam ja zaseo u auto, ali je sinoć pao neki, šta je to bio, neki pokušaj snega, pa kad koji je služio samo da napravi njestra na šoferčarne. Što bi rekao Zvonko Bogdan, kada padne prvi lažni sneg. Aj, baš. Znači, ovo nije bio sneg, ovo je samo uvjetila se poledica i to onako da napravi haos na putovima za ljude koji imaju kelave gume da im napravi stvarno ozbiljan problem. Ajmo da vidimo. Pošto vidio sam par zanošenja u krivinama. Ali super mi je što su ćelavije gume, to ima više cigareta upaljenih unutar automobila. To je ono, to sam primetio. Ili tako? Pa nego, samo se vare cigare. Kad dođeš, kad priđeš, ja mislim da ono, da jugo i stojadin čak ni ne mogu da idu. Oni su pa dobro, oni su džinovske pepeljare, oni idu na nikotinu. Ne, ako nije krenu, ako nije vlasnik, upali cigaru unutra. Izvedio šafci, jer iz prozora i upali cigaru. Ne mogu da razumijem tu potrebu da se, znaš ono, u mom auto, zatvori sve, upali još cigaru unutra, daš da ga nikotin koji je ispustio, da mu se vrati još nazad. U mom auto se ne puši nikad, u mojim kolima se nikad ne puši. Naravno se ne puši i ne ljubi. I ne ljubi, ništa se ne duva se. Ništa se ne radi u mojim kolima. Pazi, jako sam cenio što sam auto kupio od pušačice koja se također se uzdržavala da ne puši u njemu. A, pa to tako je sjajno. Ja sam nastavio tu lepu tradiciju. To je divno. Dalibor, sreći ti rođendan. Znači, pozdrav za Dalibora, koji možda nije nežni, ali eto, za ovo jutro. Kako nije 25. rođendan, čovječe. Onda je nežni Dalibor. Čestite, slušalica Verna Ivana iz Rume. Pozdrav za Ivana. Sreća rođendan Dalibor iz Rume. Molim da se zaranije pominje na ediciju Mali kreten, ono koji spada u sve priče o petardama, lomljenju stvari i ostalim budalaštima koje ste pravili u djetinjstvu, napravi džingao. Može. Da neko viče nešto, sram vas bila, u pozadini ide policijska sirena i neko da bi nešto da se bere i da ide muzika. Mali tenkre. Kaže, danas morate da vidite, morate se osvrnuti na Mišu Vatić, a ne i nećemo. S tom vešću sam otišao spavam. Onaj. A šta je bilo? Oni bre retus iz 1389, onaj uličarski fašista postao savjetnik u vladi. Vidjet ćemo kasnije. Naša slušalica Tiho Tapka, a.k.a. Biljana, odgovorna za parče RS, čije ćemo uretke danas recenzirati u živom programu. Znači, Biljana mi je juče učinila toliko sretnim, jednog malog čovjeka sretnim, jednu suprugu sretnu malog čovjeka i tako smo se napucali pite koje nam je donijela. A imamo i doručak. Biljana, pa, mlađe je preneo drugo pakovanje pita za doručak, danas ćemo ih recenzirati. Tako je, parče RS, da vidite kako to sve ukusno i lepo. Čekaj da pojedem prvo, ne smijem da preporučim dok ne probam. Šalim se, mogu, ja sam 100 puta. Jesi, na čabareu. A znaš kako se dobro sad ima nekoliko ukusa? Sad ćemo vidjeti. Ono što smo prethodni, ali ako se sećam, dobro bila je... Ovo je sada već. Ne, ono je bilo sa ovim... Mislim, šampinjoni. Paprika je bilo neko. Da. U stvari ajva. Ani, čekaj, sad ćemo. Ovo je fantastično. Kad pojedem... Znaš, ono kad ide kao... Divno su, ona čuvena sa Facebooka, divno su, deci moje su isto kao meni najljepše. Nisam vidjela i ne mogu da komentariš. Sad ću pojedem pa ću da se oduševim. Ukinulo najjeftiniji putnički voz do Beograda. Telefonoteka se više nego prepolovila. Uvozimo ruski otpad. Da. Zamisli koliko će nam tek biti dobar za 2 godine. Ne, nevjerovatno je kako smo hrabro krenuli opet u rekvenci. Iako smo jedan korak možda napravili napred, ali idemo jedan četiri unazad. I ono, eto, dolazi super likovi da nam budu savjetnici u vladi.
ono sam kvalitet. Ja sam mislio da kad su stavili Boru Đorđević da bude savjetnik ministra kulture, to je bio ono, da je to bio, ono, bio pucanj u nogu ono mitraljezom i bazukom. Ne, međutim, ovo može nuklearna se baci na stopalo. Ovo je neverovatno koliko, kako, zašto mi toliko se ložimo na taj 19. vek? Kad nam uopšte nije bilo tako dobro, ja ne znam. Za ovog je 19. vek, onda lepo budućnost. Dobro jutro, Zgornjeg. Kraj 69-ke, Čardak slavi, ukazao se na računu za gas, vodeni žig sa likom Bajatovića. Slušamo Vampire Weekend, dobro jutro, malo da se nauživamo uz kvalitetnu muziku. E, bio to Vampirski vikend u 7 sati 10 minuta i izbija Vampirski vikend, zato je ovo prekratka tematska pesma. Prekratka mi je pesma, drugoj vampiri, malo taj vikend da bude duži, ne, ne možeš čak da pođe pitu. Poješćemo parče pitu, samo čekaj ovim, da, u kutu, da krenu dve pesme, pa ćemo onda. Ovo, kaže, dobro jutro, pozdrav od konobara koji pljuju kafu, ludili bedliđe prve svene ovog petka plus radna subota, a ljudi, stvarno, jako me se žao. Petak bio lepši da sutra nije subota stvarno, radna. Stvarno, nije u redu, zato što ovaj petak sam dočekao baš onako, e, mogu ti reći da mi ovo ne, ne, nekako proleto? Jeste brzo prošlo. Da, da, da. Yes, no, to je tako, sve jednom se uskladile su nam se menstruacije čovječe. Ja, verovatno to. Ne sve jednom što isto osjećam. Mesečeve žene. Mesečeve žene. Mm. Morning, ko mi kuću moju dira, ko mi ne da mira, ludi vetar što izgore gudi, on ti kuću dira, on ti ne da mira. Kaže, bila Ziketa i kod mene i sestre, ne samo u Milinovićevih pčelica. A, Ziki mi... Ziketa je bila ona najbolja, kao neki, neki dečak što stalno vodi kozu, ne ispašen do nalo, kao kad je tamo, ona jednom kaže da je dobro bila na ispaši, a kad je pitaju drugi neki onda laže. I onda nešto, gladna, pregladna, na kamenu bila, bila. Trave ne vidjela. Čekaj, to je ovaj Zijek Sokolović da priča bajke. Priča bajke na audio kaseti. Da, na audio kaseti, kako ne. Dale, kaže, funkcionalni narkoman na času. Pozdrav funkcionalnom narkomanu. Puno sreće u dalje. Zato se sjetio, ovaj, mi smo imali isto nekada od kasete s pričanjem bajke, ali naravno nikad neću zaboraviti na kasetu Ljube Moljca, gdje su bili i fazoni koji smo onda jedno dobili kad smo prelazili sa Moj na Kosovu. Ju, da bio Moj na Kosovu. Da, i majka mu je išla na struju joj, i sve te. Joj, dobro je to bilo. Dobro je bio Ljube Moljca. Ste kako se humor, to meni jako žao. Evoluirao je. A malo mi se čini da de evoluirao zadnjih godina. Zašto? Pa išao je na gore humor, mislim, krenuo je i onda jednom nekako... Ovaj javni najpopularniji ovaj forsir, ovaj podržavani subvencionirani humor od strane države, društva i privatnog sektora nekako je uzeo da opada opet. Nekako je, znaš, žao mi, nekako mi čini mi se da humor u svetu napreduje i dalje, ja, a da je kod ne. Nas doživeo kao neki mali sunovrat. Mi još uvijek, ne, nego mi ne možemo nikako dođemo na tu granu ovaj, da komedija neprijatnosti postane popularna. Ne može, to pa, ja, svaka nismo... komedija nam je komedija neprijatnosti, ali ne namjerno. Pa ali to ti kažem, kada ti ne uradiš komediju neprijatnosti zato što želiš, što tako, u ovoj CK fazonu, ne, ne, razvija se i to, nego nam fali jednostavno tih fali 50 do 100 godina razvitka to. I to je ono što... Konkretno za stand-up nam fali da čovjek uđe u nekakvu kafanu ili neki kao ono prostor, ono pozorišnje da priča fazone, fali nam to da publika ne doživlja sve lično. Znači to svaki naš čovjek koji uđe na stand-up misli da se komičar obraća direktno njemu i onda ima potrebu da mu objasni. Da, jeste. Nije tako bilo, nego je bilo ovako, čekaj, stani. Ljudi, ja generalno shvataju lično sve. Za potrebe zanimljivosti ovoga malo sam začinio da ne bi, ono što je zapravo bilo jako dosadno. Da. Ono što je zapravo bilo je bio tvoj život. Nije za pričanje. Vladan vetar vrije Timočkom krajinom, ovog jutra sam se ugledao na jednog bahatog novosađanina i došao taksijem na posao. Predivan osjećaj, preporučujem svima da probaju. Treba sebi jedno mjesečno. Pa treba petkom bar odići. Ili tako, možda nedeljno. Ako već nemate para, dodajte na masažu petkom, onda vidite taksijem na posao. Dobro jutro svima koji su uz vas, ovo mi se sviđa. Postoji neka varijanta da se napravi, da se auto pali na daljinski. Pa ti s prozora upališ njega, garantijem da kad uđeš da ti bude top. A ovi novi automobili garantuju mi. To bi bilo vozi super. Kad si, onako, si proveo ga nekim putem, više od 5 puta naučio ga je on. Da. Google pravi ovaj self-driving car koji je napravio već jedan karambol negde. Zato što je od odbliska sunca mu se učinilo da je nešto drugo. Tako da ono kao nešto ga je pupilo. Pa je zakočio. Nešto ga je pupilo, da, polupilo ga nešto. Čestitam još jedan najradosniji hrišćanski praznik s koji slavite kao gazde. Čekamo bar tortu, zaslužili smo. Kako ne vidimo gazda Jakovi. Šarni artikal pokušava, kaže, ne da mu se da ustane. Čujem taj vaš optimizam i shvatim da ima ko da bude budan. Praštite, a ja neću. Ode čovjek nazad u snove. Neka, uživaj. Kaže, Branki, švedski, mi se uveliko spremamo za proslavu švedskog Božića. Kakav je to švedski Božić? A to je ovaj Božić, 25. Mogu mi kako se zakuvala. Bićete foto maltretirani ovih dana. Klopa se lepo. Osjećam da ćemo vidjeti svaki detalj švedskog Božića. Slušaju se CD-ovi, to je uvek lepo. I ploče. A tako u Švedskoj. Ne znam kako je dobro u Švedskoj. Da. Švedska je toliko dobro, tako ja bih tako volio da odeš ti tamo da budeš jedno... Bio sam jedan dan. Pa da budeš jedno nedelju dana. Jedan dan Švedske da ostane meni. Kaži Švedska je jedna, tamo su ljudi lepi, tamo su ljudi lepo obučeni. Tamo sve izgleda kao da si ušao u H&M, tamo je sve onako lepo. Ne mogu mi ja kad uđem H&M iznerviram se. Kaži ti meni mladene, jučer smo se družili uveć, ali pre toga i posle toga. E, svašta je bilo zanimljivo. Daško i ja smo bili, verovali ili ne, na tribuni. Na tribuni.
na tribini, Birno organizovao tribinu, došao na druga tribu i on kaže, a hoćete vi doći, mi kažemo hoću. Kaže, a možete dođete u šest, kažemo možemo. Nije problem. Kaže on, jel reći, nije problem. Naravno, tako pogrešili da, adresu, stajali ko budali ispred neke mračne kuće. Da, malo smo omašili adresu, a, ove, ali ne, ove, za oboje smo zajedno promašili i onda smo bili... Zajedno smo gluplji. Onda smo dobili, ja, još mi je draže bilo što su nam došli naši fanovi na tribinu. Pa kako ne, naši slušajući čovječ, to je da. Armija jedna spremna, mi Jeste. Da kažemo, što, mi kažemo, donesite nam pitu, oni donesu pitu. Oni da... Šta god kažemo mi dobijemo. Šta god poželimo, tako smo E, evo ga, opet ti je poginao ovaj tvoj, znači to je zato što ti spada kondom. Moram ti pokazati šta da uradiš, znači treba da ga namestiš ovako da blago leži kao moj, jer kad je ovako jako u erekciji kao tvoj, onda neće da se, ove, jednostavno neće da sarađuje. Moraš ga ovako da ga položiš i onda da ga kao flautu ovako kao što ga ja ovaj, koristim. Mislim da ćeš sad morati ga pustiti da se odmori zato što si već od ranog jutra počeo da ga forsiraš. Mlađi je opet nešto riknuo taj mikrofon, a nije do mikrofona. I ovaj bila je ta Birnova tribina, ja vratio se mladim mm-hmm. znači, da. Tu sam. Ovaj bila je ta Birnova tribina gdje smo se mi isticali, a ja sam se posle isticao i u delu gdje se ovaj išao na večeru. To je takozvana tribina gladnih. Jeste. Ja nisam mogao, ali ja se zahvaljujem Biljani koja nam je ovaj donela fantastičnu pitu, ovaj vi možete pogledati moju njenu ponudu na parče RS, a i ovim počinjemo gnjaviti ovim fantastičnim ukusima. Mi smo inače njom pogođeni već bili na jednom čabareu i od tada je to jedna fantastična ljubav koja se razvija. Ja sam to klopao, ti si šta si ti sinoć jeo? Ti si sinoć baš ostavio najtežnu trenutku kad si išlo posle na, u frajlu, Aha. gdje sam ja morao obojicu da predstavljam. Jesi, dva želuca sam bio. Jesi ja. Proždrnuo? A čo, ti, drug Tibike i ja, znaš kakvi smo je. Znači, uh-huh. ne, slobodno novinarstvo, nema šta da brine. Dok god ovi Tibor i one Daška Milinovića za stolom. Znači, bila je tribina gladnih. Bila je tribina ovako, ma, pa mislim posle toga. Teletina s Bukovačom na restoranu Grumbir. Kako ti ja tu teletinu uvijek preskočiš? Kako bre teletinu preskočiš? Pa to je nešto, znaš kakva je? A znam, ono je, nešto, sve ću drugo pojesti, ono, ali teletinu sa Bukovačom, mislim, neću. Teletinu, pa ne, ono pada, su one ceo dan bilo na nekoj... Ne, topi se, kažu, otpada. Otpada s kost, ne možda veriš, znači, apsolutno ozbiljno. I onda sam krenuo malo i po tuđim porcijama jer ja ne mogu da gledam. Kad neko naruči pa ne pojede. Mislim, mene su naučili su me roditelji ljudi, da ne mogu da se baca hrana. Postoje ljudi koji ne podnose da im se džababra po tanjiru. Ne, ovo su oni koji ti kažu, ono kao sramota me što sam ništa nisam pojela, a sam naručila i onda ja tamo osvetlavam obraz. Meni nekako, meni pred konobarom sramota vrati nešto u tanjiru. Pa jeste. Ne znam to da objasnim. On još kad pita kao, jel bilo dobro? Ja hoću mu kažem, pa vidiš čoveče, nema ni da me pitaš, vidiš da sam omazao. Ne, nego treba da kažeš sledeće, daj malo hleba da potarem. Pa, daj mi hleba još da potarem pa ćeš vidjeti. Evo, gledaj Ja sam završio to. Tako da ja nekako, znaš, kada osjetim to da će konobar biti razočaran, da će vidjeti, obično po ženskim tanjirima, Naravno. Da će vidjeti nekakve nedovršene porcije, ja hrabro, razumeš, kad sam završio svoje krenem i postalim. Dok doboj kiša u ritmu kankana. Znači, kroz noć. Da, Krstića možete poslušati ovdje, ne morate ga čitati u Blicu, recimo. Kaže u Alberti, u Kanadi, pola vozila ima daljinsko paljenje. Jer je ujutru minus 25. Kola se kupuju ili s tim, ili se uređaj ugrađuje, košta 350 kanadskih dolara da ga dodaš u auto. Znači skuplji uređaj od auta. Pa kaže, Jeep ima, Jeep misli se, ne Jeep, baš konkretno, onaj, to Chrysler Jeep, šta je Jeep? To Chryslerova vrsta. Ono što po čemu se zovu svi ostali džipovi. Ovo misli se na JEEP. Ima opciju paljenja sa ključa, Google nema pojma, sljedeći godin izlazi samovozeći Audi, kaže ovaj, inč Mercedes, Audi BMW se već vozi sam, ali samo u parking zoni, javnim garažama i tako. Sam ti uparkira i ostalo, sve to. Ja bio sam jednom u... Seksi, sam ti uparkira. Ja sam bio na nekom Opelu koji sam parkira. Sam ti uparkira. Sam ti uparkira. Kaže o glavu. A malo je seksi, pa se napali čovjek kad ti auto sam uparkira. Pustiš ruke sa volana, a on radi, no, fenomenalno. Ja bi vato volan, ne verujem ja to. Da, ne verujem ja samo vozećem ničemu. Clarkson se sprde s Googleovim samovozećim automobilom i mnogim nezaposlenim Rumunima u novim epizodama. The Grand Tour. I dalje su dobri, kaže, visi su show, a manje Alvirović. To je ovo novo što radi za Amazon. Pa to ja hoću da gledam. Super. Pa imaš sve kao, no, ovaj, kaže, Daško, brate, mili, mene moji isto učili da sve počistim stanjira u vidokrugu. I eto me 100 kila, evo mene 102. Evo mene, eto vas, rat Turcija. Ajmo 105 pa opet. Ajmo nas do prošlosti. Mhm. Dan. 23. decembar je 357. dan godine po Gregorijanskom kalendaru, 358. u prestupnoj, ako se ne varam, ovo je prestupna. Da. Do kraja godine ima još 8 dana, pa sam, te da te pitam, Daško, gde ćeš za najluđu noć? E, što sam juče smislio, dobro, najluđu noć. Juče sam gledao, o tome ćemo malo kasnije reći više nešto, dok pripremujete takozvani City Jam, to nije pekmez, nego snowboarderi prave
neko zezanje tamo na stepeništu. Na kod Spensa? Spensa, sve kako je dobro. Sam, jako je dobro. E, odlično, juče sam zamislio kako bi to bilo super da se napravi tu doček, da se stavi ovaj, da se od svih tih stepeništa kod zapadnog hol, kod zapadnog, kod velike sale, da se napravi izvrdica. Padine. Da, da. I da tu pijeni ljudi slave Novu godinu. Pa ja mogu ti kažem... Svi padamo dole. Da će ovaj, na kraju bi to možda od Spensa bilo i najpametnije. Da se, da se navari na njega sneg i da ono kao jako pada. Jako me zanima da se koji pada je odatle. Plan šta će biti sa Spensom. Pošto Spens je preskup za... Kažu da je trenutno jeftinije za rušenje. Preskup je za održavanje. Da, kako mi to tužno. Tako napravili su tako ogromno nešto. Pa mora što će pored da napravi novi besmislen objekt. Njega, ali Spens je na kraju kupiti neki ono kontroverzni biznis. Rušit će ga bre. Za tepši ribe. I napraviti možda neki stambeni kompleks niže vrednosti. Ne znam, zašto nešto, ne treba da ga sruše, treba nešto da ga, kako bi ga napravili isplativim ekonomski, šta da se uradi? Da se svašta tu mora da se uradi. Da se uradi, da se tu snima serija Walking Dead. Pa recimo da se iznajemljuje možda nekim produkcijama koje neke postapokaliptične teme imaju, ali mora za sada nek, da se nađe neki, ono kao da tu neko želi da drži radnju, mislim. Pa kako da neko drži radnju, zašto bi držao ono radnju kad te poliva po nogama? I ti što prodaješ i neko ko uđe da kupi nešto. Da. Znači Spence je sad, ono bukvalno ostale su još jedna arterija, ono mu funkcioniše, ono koja se račva, ono na dve strane. Ti sportski objekti, valjda nešto. Ma šta bre, pa da, pa to kažem ti, taj ona jedna koja vodi prema centru. Možda može parcijalno, možda bi mogu parcijalno, možda bi mogu parcijalno se poruši. Znači da se ostave sportske stvari, a da se ovi hodnici i ove neke druge stvari ono odvare bukvalno. Ne, a zašto ga ne bi dali umetnicima? Ili, ili to recimo, pa njih poliva po nogama. Pa ne, nego da uzme ceo Spence, razumeš što ostaje. Ne, imaju oni kinesku četvrt koju će da razlupaju tamo, koja ono, koji ima da isisa iz nje sve ono što čini interesantno i da napravi još jednu dosadnu ono partijsku prćiju za njihove mlade ono sisače svega. Ono, kako bi Spence dobro. Bio dobar centar, ono da je to kulturno umetnički dešavanje. Bilo bi super. Da, sve, znači... da se na jednom mjestu daje sport i umetnost ne spojivo. Pa da. Da možemo da idemo i ja i moji drugi koji vole sport. Pa da, i samo se raziđete na trenutku. Ti ideš... 619. Bonifacije 5% papa. Opa. Dok još imamo instrumentala. Ovaj penis sledeće tek 1588. Ja ti kažem svake godine u svakog dana u svakoj godini je nešto s papom bilo u istoriji. Pa 1588. Mhm. Jel to imaš? 1588. Tokom zasjedanja skupštine staleža u dvorcu Blois po nalogu francuskog kralja Andrija III ubijene su vođe katoličke lide, vojvode od Gize, njegov brat Louis i kardinal de Gize. Kardinal Bourbon. Da, uhapšen i do kraja života bio zatočen ništvu. To su te varijante kad te pozove vladar na večeru. Nemoj vidjeti, smo to jedi kod kuće. Toliko puta u ovom Game of Thrones kad kako ne očekuješ ovi izađu pa naprave totalni masakar. Kako je dobro u mladom papi kada sede Jude Law papa i njegov head of, taj, kako se zove, secretary of state. Njegov jedan koji dođe kao treba da jedu, a nešto nisu u dobrim odnosima, kao mršte se jedan drugi, ovi dođe kao sipa im oboma poslugim sipa da jedu, a papa ustane ovdje uzme njegovo da jedu, kaže ajde molim te, kao, pa to ne radimo već tri veka. Kao nikad ne može biti previše sigurno. Tako je. Odlično. 1832. Francuska zauzela Antwerpen i prisilila Holandiju da prizna nezavisnost Belgije. Ako me piše isto, to samo nizozemsku. Mm-hmm. 1861. Otomanski imperij je prihvatio ujedinjenje Vlaške i Moldavije, Dunavski kneževina pod njenim suverenitetom u jednu državu po nazivom Rumunješće. Rumunješće populare, da. Aksidente aeronautiće. Dizastrul, aerodizastrul. Dizastrul. 1920. Francuske Velike Britanije su odobrile konvenciju kojom se utvrđuje na granici Sirije i Palestine. Opa. To je mala zanimljivost. Pre toga, to je taj britanski mandat u Palestini koji dan danas iskijavaju tamo ljudi. 1888. Vincent van Gogh je na današnji dan odsekao sebi komad levog uha. Jel oceko? To je znači danas bilo. Kažu da je to bilo pod dejstvom nekog opijata. Absinta. Jel absinta? Absinta, da. Da su svi oni cepali absint, pili su ga da. I ovaj, ovaj jedan krenuo da... Absint? Da li je, ko je... Gulio nogu, da, neko misli da mu je nogu krompir. Ne, nisi znam, ko je to radio? Ne. Ili Toulouse-Lautrec. Ne. Neko krenuo da se guli kao da umislio da je krompir ili jabuka, pa je krenuo se ljušti. Problem je kod, ove, kod tih... Znaš koja špića ima to tako halocinogeno dejstvo posle veće količine? Ne znam. Pelinkovac. Pa kažu da ti svi koji vuku na te kao... Na trave. Na, ne, ovaj neki tu, mislim da je u Pelinkovcu i u Absintu ima malo šta onog... Šta je to u Absintu? Absint je... on kako se, pravi, se dobija? Ma to je, ja znam samo na engleskom, to je wormwood, kako se to kaže? Na, wormwood? Wormwood. Wormwoodovo, drvo, wormwoodovo. Točina. Ima taj neki tujon, to je ta substanca koja je pravi. A toga navodno imaju svim tim jegera s tim pićima. Pa da. Malo toga da, kada ovaj... Ali Absint izgleda... Ali Absint je sav od toga. Kad ga sipaš u čašu, mislim, ukus, ne, ono, ajde, ni pio sam, ni... Pa isti je ko... Ali kad ga staviš, sipaš u čašu i onda kad imaš taj ceo
ovaj kako se zove taj način pijenja ritual. Ritualima, da, da to opisao šećer na onu kašiku specijalnu koja bla bla bla, to je ceo da, pa zato je bio interesantan za te umetnike. To je lepo u ovom From Hell-u ima scena kad se Drakuli kada nudi ovaj kada Drakula nudi minu da pije. Da kaže. Absinthe, the aphrodisiac of the soul. Pa onda ovaj 1943. Vrhovna komanda savezničkih snaga za Sredozemlje i Nacionalni komitet oslobođenja Jugoslavije postigli su u Drugom svjetskom ratu sporazum o prihvatanju jugoslovenskih izbjeglica i njihovom prebacivanju u Severnu Afriku. Vidiš to, ne znam. Ne, ozbiljna organizacija, bre. 48. U Tokiju su pogubljeni bivši japanski premijer Tojo i još šestorica bivših visokih funkcionera, koje je Međunarodni sud osudio na smrt zbog zločina protiv čovječanstva u Drugom svjetskom ratu. Da, zaista, onako Japan u Drugom svjetskom ratu... Se isticao. Ne se isticao, nego je ono, a drugi je naticao. To je bilo stvarno ono jezivo. Nego jednostavno Evropa nekako nije bi držala jedno oko zatvoreno prema istoku i nije gledala pa što se dešava, a zločini Japanaca su krenuli već tamo posle 33. Japanski logori u Kini su verovatno ono bili pakao na zemlju, 100%. Bili Jasinovac za Jasinovcem. Pa onda ovako, na isti dan je izmišljen tranzistor. Na današnji dan? Da, to je. Vjerojatno se misli na tranzistor kao komponentu. Da, misli se na tranzistor. Da, nekako, komponentu. Ja sam čovjek lampi, ja nekako volim te, vidi kako volim kad vidim kad se upali nešto. Čekaj, tranzistor služi da menja lampu. Tranzistori su bili, ja znam da su lampaška pojačala... otišla u historiju tada izmenili se tranzistor. Zato je napraviti mali radio, posle toga je nije imao lampu. Nije imao lampu, da. Viš, sramota, sin servisera ovako da ne znam. Ali a imali smo knjige o tome, Čače je imao, ne, živim ih uvijek negde ako nekom treba o svim tranzistori, tiristori i ostalo. Da. Pa kaže ovako, donet uputstvo o snivanju i radu radničkih savjeta 49. Pa... 1964. Snažan ciklon na celunu danasnju Šri Lanki ubio 2000 ljudi. Ciklon, čoče. Onda pa 1972. U zemlju tresu koji je pogodio glavni grad Nikaragve, Managvu, poginulo 7000 ljudi. Na današnji dan premijera filma Il Buono, Il Bruto, Il Cativo. Dobro loš zao. Kakav film, znači, Sergio Leone. Filmčina koji je ono rastrio, jako zanimljiva priča vezana za Sergio Trifune. Da, Sergio Leone, jako zanimljiva priča vezana za Clint Eastwood, da kada je Clint Eastwood u Americi tada bio onako čime bio plaćen kola dobio. Ne, osrednje, zapravo bio je osrednja zvezda popularna zbog serije Rawhide u kojoj je igrao, ali kada su ga pozvali u Italiju da snima Dobro loš zao, taj prvi od te trilogije, kad ga je Leone zvao, to on je pomislio kao, čisto sam to je motobiografija njegov i kao, a ne znam, kao idem u Evropu, vidjet ću, kao, čak i ako je film sranji, ako Evropu, pukne, da. Ne, ako pukne sve to što će ostati u Evropi, neću se obrukati u Americi. I zanimljivo je da, zanimljivo da je poneo svoj pončo i šešir koji je nosio u seriji Rawhide. Onda možeš misliti koje je to bilo, to ono ko kad ja pa bila nosim, produkcija, ono, da, ko kad mi ono organizujemo nešto. Kad smo ti ja snimali Grande Punto. E, tako, znači, ono, jel imaš kod kuće, imam, donesi. Da. I, međutim, za tu prvu... Honorar je najvažniji. Ne, honorar za drugi je bio taj. Za prvi honorar je bio neki, onako, nije baš bio nešto. Putne troškovi. Pa nije, bilo je love, ali ne možeš reći da je bilo sad ne znam koliko. Međutim, za nastav, on je otišao u Ameriku i nije... A ovaj film u Evropi napravio haos totalni biskupima. Ne, to je klasik. Postao mega popular. Žanra. I onda je za drugi deo dobio nekih 150, 200 hiljada dolara, 300, Lupiću sad i Ferrari. I Ferrari. I Ferrari je tražio... Koji je došao posle na Frušku goru u motel Norcev da snima u Kelly Heroine. Nije, Lupo. To je bilo par godina ranije. 1972. Ali jako snima. Kad je snima Dobro ložava, koje godina? Ranije Dobro ložava, neka kraj 60-ih. Pa, posle toga su Kelly Heroine. Da, Kelly Heroine 69. 69. Čak i 70. Ne, 69. A, 66. ti ovaj. A, kaže ovako, ne pazi, ovo 72. Nakon 73 dana spase na 16 torice iz avionske nesreće u Andima, oni što su čopali jedni drugi. Gledali ste film Alive. Gdje su od avionskih predstava, avionskih preslaka su napravili sebi nekakve ono, oni spali avionom tamo, svi posle nekoliko dana je postalo jasno da će nešto mora da se pojede, a bilo je prvo naokolo ovih što su posradili nesreći, a posle kad se to pojelo, prešlo se i na ove ovako, šta ćete, nemojte da me gledate tako, nemojte mene, beži debeli. Jezivo. Dobro, onda Pa ajmo da poslušamo jednu pesmu, pa ćemo vidjeti koja je rođena, koja je preminela. Samo da kažem da se Slovenija na plebiscitu izjasnila za izvajanje iz Jugoslavije na današnji dan 1990. Slušamo Teenage Fan Club i Start Again.
Dakle, Teenage Fan Club. Fan Club. Fan Club. U 7 sati 39 minuta, Daško i Mađa. Slušaj, ovo čoveče, Vlaški Pjetak najradošnijih hrišćanskih praznika. Vlaški mag zna, ovaj, Pelinkovac ima 27 lekovitih biljaka. Mm. Barem jedna mora ti pomogne. Ne znam, ja kad... I njega mogu piti ko vodu. Apsint s druge strane, nemojte mešati s pivom. Bože, apsint i pivo. Gde ćemo mešati? Kakav ono susret ono, umetnosti i nemojte mi folka. Nemojte mešati ništa sa pivom. Kad pijete pivo, pijte samo pivo. Da. Znači, to je staro pravilo. Juče bilo interesantno kad smo bili večeri, pa kao... 27 biljaka. Jedna koleginica kao, kako imate rakije? Ovo se konobar se ubi da objašnja kako imaju svoju distileriju sa finim aromatičnim rakijama. Jao, divno. A posle mi donesete pivo. Ja rekao, ti, kao će me boliti glava od vaših rakija. No kao, ne, to su kao, ne, naš, kao dobro, da bi me bolela, da ste vi pivo. Dajte pivo, da. Kaže, postoje velike šanse da sledeći jutro pojave vaše slike kako vidite striptiz pred gomilom zgroženih ljudi koji čekaju autobus, recimo. A jeste, da, apsint. Ali kako lepo izgleda kad ti sipa u čašu ta neka zelenkasta boja. To je onako jeste, izgleda potpuno nevjerovatno. Ja sam bio jedno vrijeme kao kad sam ono kao, ne znam, počeo da čitam o tome, to sve, a to vrijeme nije bilo to nigde kod nas. Nije bilo skupi, kad sam prvi put, 99. kad sam prvi put išao u Prag, sam to prvo kupio, neki sebor apsint, o kom sam čitao, kao, daj da vidim šta je ovo, probao ono sirup za kašalj. Ja sam doktor Jekyll uzeo. Da. Da, i onda je bilo kao jako je važno da ga nečim namunjiš, jer ovako sam po sebi imaš uvijek kao da si bolestan. Da, ali to je bilo meni, znaš, čitaš u tome, ne znam, gledaš u filmovima, slušaš u pesmama. Da, onda malo razočarenje kad ga probaš. Probaš ono, ima neki, bože, u Njemačkoj piju neki, pogotovo u istočnoj Njemačkoj bivšoj, piju neki fefi. To je kao neki, isto to sa pepermintom. I to je onako fefi. Kao fefi se piše. Da, užas. I oni to obožavaju. Meni je to stvarno, i od toga se on kao satiru, a alkohol je jak, ali stvarno je ono sirup. Da, ali sutra kad podrigneš, ono... Ozdravi troje. Troje ljudi prestaje da boli grlo kada ti podrigneš. Jer džip pripada Fiatu sada, jednog na dresovima Juventusa, kaže Ognjen. Mm. E, ovaj, idem nema kome rađenu. Ono te mi to ja malo jako, mnogo tužno to kada neka, kada Fiat kupi džip, mislim, nekako mi je... A da, meni je nevjerovatno kada nešto što nije iz Amerike kupi nešto američko. Ali čak mi to što misliš problem... da Amerika kupuje cijela svijet. Ne, ali ne mislim ko je bolji ili ne znam šta, nego nekako mi je nešto... Da, hoćeš da bude više njih. Hoću da bude više. Neću da je sve Nestle i neću da je sve ono otprilike BMW. Ja sam čuo da će Saab ponovo da se izdvoji i da će nastaviti da... A u šta se Saab utopio u Volvo? U Saab se, šta sam se Saab pretvorio? Da, u šta se Saab pretvorio? Nije bre, nekoga je kupio. Neki, Volkswagen, lupiću sad. Lupam, ne da, znam koje. Da, i rekao je da je Automotive Division neisplativ, ostaje samo avione. Avione su ostavili Saab, s druge strane, zašto mi nismo dobili 6 Saab aviona na poklon, a da ih posle mi sami popravimo. Nisu ponudili. Nisu ponudili, da. Ponudili Rusi. Rođeni na današnji dan. Richard Arkwright, engleski pronalazač, industrijalac, 1732. Nemamo pojma šta je pronalazač. Pa crveno je slovo u ovo. Viš kako je obrnuto, Wikipedija je sve suprotno od verskog kalendara. Da, kad je Wikipedia crno slovo, znači da nema dalje informacije. Tako je, a kad je crno slovo u verskom kalendaru, to znači da je jako važno. Pa pazi, ovo, Champollion rođen, znači, 1790. Egiptolog, arheolog. Jean-François Champollion, čovjek koji je tokom Napoleonovih osvajanja Egipta bio u vojsci i igrom slučaja prešifrovao hieroglif. Dospeo, ja mi je on bio u vojsci, ja mislim da jeste. Pri vojsci. Pri vojsci. Da li on bio vojnik ili su ga, mislim da je on već bio kao arheolog. Tako je, on je kamen. Pronašao, tamo je neko pronašao taj čuveni kamen iz Rozete. Ja im kaže gdje da pljačke. Kamen iz Rozete, na kom se nalazi trojezični tekst. Ovo nešto shvatite koliko je zapravo to otkriće, da nije da Napoleon nije pohodio Egipat, mi nikada ne bi dešifrovali hieroglife. Da nije bilo kolonijalizma i izrabljivanja. Ne, ovo je zanimljivost. Ovo je mala zanimljivost. Ne, hoću ti kažem da ovo je zaista zanimljivo. Znači, taj kamen, zrazete na kome je trojezičan tekst na koptskom... Francuskom i ruskom. Hieroglifi su koptski jezik izdali starogrčki, tako nešto. Plus hieroglifi. Nije li bitno, ono, pa to ti kažem, hieroglifi su bili jedan od ta tri. Znači, čovjek je uspio da dešifruje prvo imena Kleopatre i i balkanske proročice i ako se ne varam i zvonka skenera. Odatle je bilo lako, kada je to provalio znao je to. Ali jako je teško, pa si koliko je teško. Bilo je to sladoled, jaje i gromobran. Ne, jako je teško uopšte. Ti misliš kao sad imam trojezičan tekst pa ću uspjeti. Ne možeš. Ne znaš da odatle kreneš, ali ne da uvatiš kopču. Ma ne možeš da uvatiš kopču, pre čovječe ljudi su se ubijali da nije, ni to mi nije pomagalo.
I onda su shvatili da su lična imena bila podvučena. Nešto su skontali, da. Da, kao, onda kao, nešto. Neko je znao kopski i nisu nešto, nešto, ne, ali nisu nešto skontali. Šampolion je skonta. Dobro, ima super u knjizi o Zenona Konsidovskog kad je sunce bilo bog, toplo preporučujem svim ljudima koja je tako zanimljiva. Za ljude koje ne interesuje nauka, nego nešto sasvim drugo, na naši narođeni osnivač pokreta Mormona, Joseph Smith. O, je jedan od najvećih prevaranta u ljudskoj istoriji. Kakav je to prevarant, maj. 1805. Ima Mormona kod nas? Ima, ima. Najbolje na svijetu. Ja sam išao kod njih da se da, da se smije. Ima Mormonska crkva kod nas. Zove se crkva Isusa Hrista i Svetaca posljednjih dana. Da. Posljednji put kad sam se ja družio s njima, bili smo u Podbari i to je bilo tako što su po gradu izlepili ovaj, konverzacije engleskog jezika. I mi došli tamo, a ja sam već vidio da je ono znači sve vonja po ono nekoj navlaci, a ja obožavam te stvari. Znači ja gdje vidim, ja, znači, gdje god vidim versku zajednicu, ja odem da gledam. Ono. I šta je? I onda, ovaj, kao se... Kako volačenje? E, došlo vrste. Naš četvr, gdje je bila neki, sedimo tamo i ulazi kao oni, o sa onima, kao što obučeni, kao prodavci Kirby. Sa onim sa pločicama, brat Michael. Well, we can hello. We can talk about anything. How about God? How about no? Bilo je jako dobro. Tako da ima, ima sve kod nas. Koga još imamo? Daži nam rođen Rafael Boban, ustaški pukovnik. O, oh, kako ime. To je, evo Zore, evo Dan, evo Jure i Bobana. Je to taj? Je taj zlikovac iz te pesme. 100%. Da. Gene Kelly, 1912. Da. Američki filmski glumac, igrač na kiši. Da, 1880. rođen je Nikolaj Velimirović, teolog, novokanonizovani srpski svetitelj. Uvo, slušaj, ovo uvršten među 100 najznamenitih znamenitih Srba svih vremena. Strašno. Znači, da, nevjerojatno. Inače, Nikola Velimirović je jedan od ideologa bogomoličkog pokreta koji je onako, integralni sastojak autentičnog srpskog fašizma. Čovjek koji je do zadnjeg dana svoga bio uz ove ljude poput Ljotića, Veličao, Adolfa Hitlera i kasnije kanonizovan u srpskoj pravnoj crkvi. Svakim čast. Ali nemoj zaboraviti da nove snage ulaze u srpsku, da budu savjetnici u vladi. Kvalitetan kadar koji tako nekako je. Nastavlja tu. Tako je. Ne moramo mi samo odavno umrle fašiste da veličamo, možemo da. I žive. Janika Balaž, 1925. rođen. Na današnji dan rođen, da. Janika Balaž, ako se pitate, posjetite Novi Sad i nije vam jasno koji je, kakav je to beli hobbit da. Na livadi ovaj, kod, preko, kod duge, mosta, Petrovaradinske duge. Duga. To je pokušaj spomenika Janiki Balažu. Ne samo što je pokušaj, nego se neko našao pametan, pa mu je nacrtao zelene fluorescentne gaće. Dobro, to su pa su, pa su brisali. To su sredili. Da. Ali bilo smiješno. Pa bilo smiješno. Priznam da je bilo smiješno. Onda, 1936. John Sullivan, engleski scenarista, preminuo 2011. Znaš šta je radio? Radi se o čovjeku koji stoji iza mućki. Jeste. Znači, stoji mu kao Sullivan, jedna od naj, mislim, možda čak i najboljih humorističkih serija. U vrhu britanske televizije. Tako je. Dobro, Eddie Vedder, 1964. E, Eddie Vedder, to on je pjevač grupe. Vučiću, Vedderu, Vučiću, Vedderu. Je li ono? Iz Pearl Jama. Iz Pearl Jama, da. Ljudi koji vole muziku i Vučića u isto vrijeme skandiraju. Mene, Vučiću, Vedderu. Mene jako nervirao taj grunge-asti deo njega sa tim... Kada uči tu karirnu košulju i te kola. Eddie Vedder je okej lik dok ne uzme da se cvira. Pa to za, za mene. Sve ostalo, voli muziku, poznaje sve. Kad čitam njegov intervju, super, sve slažem se, da. Blizak mi je ideološki, sve, ali kad uzme da zasvira, nemoj. Tako je. A to vole ljudi, tu ja ne ilazim na veliko nerazumevanje. Koje premine? Pazi, carski, 65. Na ovom sajtu su čak popisali i rođendan Bobby Shira, jednog od bubnjara grupe Bad Religion. O, podajte njega sebi. Ne znam. Corey Haim. 1971. Čekaj, ko je? Corey Haim je onaj slatkiš iz 80-ih, onaj glumac. Je li preminuo? Što, ne, Corey Haim, Corey Feldman je. Corey Feldman je preminuo. A Corey Haim je onaj mlađi, onaj mlađi brat iz Lost Boys. Mlađi brat iz Lost Boys. Ko je Corey Webster? Corey Webster je lik iz, to nije glumac, to je lik iz Unix Skateboard. A ko njega glumi? Njega glumi neki što glumi, neki Josh Brolin. Pa Brolin, Josh to. Brolin. Josh Brolin igra i u... Dobro, nema veze s ovim, ovaj Corey Haim. Lik, da. Mislim čovjek koji postoji, ne lik iz filma. Da. Da. Glumio u Lost Boys mlađeg burazera. Pa onda... Jel igra još u nekom filmu? A igra u tim svim tim tako... 80's, teenage. 80's, on je neki auto iz snova, pa ne znam... A jel živ on, jeste? Jeste, živ. Da. Šta ja mislim da je preminuo? Preminuli, ne, Corey Feldman, ja mislim. Aha. Na današnji dan preminuli. Dagobert drugi francuski. Sad si mi rekao si mi da je Corey Feldman izmišljen lik, sad više ne znam. Corey Webster je izmišljen lik. A, okej. Okay. E, pazi, ovo, 1939. je umro Fokker Anthony, proizvođač aviona. Da, čuveni Fokker. Napravio je najčuveniji, njegov model je svakako Fokker DR, i Ildera jedan crveni baron. Da, sa tri trokrila, tako zvani. Preminuo je Tupoljev. Znaš, jedan umirili sve konstruktori aviona. Da. Tupoljev. A šta je sa bezmozgovim?
bez mozgova, Dimitri Bezmozgović Tupanov. Ne, Dimitri Tupanović bez mozgova. Bezmozgović Tupanov. Toshiro Mifune umro 1997. Japanski glumac Shogun. Toshiro Mifune, Shogun, boga mi, ja sam ga najviše voleo u filmu Crveno sunce sa, sa ovim Charles Bronsonom. Kad, on, kad oni idu, da, kad on ide da povrati mač koji mu je otet, to je toliko dobro western sa primesama kao ovog japanskog filma, samurajskog, baš mi se dopada film, naravno sad kad bih gledao ne znam da li bi preživao, onda... da bi preživao test vremena film, ali kao klinac sam ga obožavao. I na danas jedan umro drug Kalašnjik od 2013. Mm. Ruski konstruktor oružja, heroj Sovjetskog saveza Ruske federacije. Mm-hmm. Da, ovi svi što su pravili nešto ove oružje i oružje. Otišli na današnji dan. Inače, danas su i sveti mučenici Mina i drugi. Eto. Kakav band, dobro ime. Nagazna Mina. Ne, Mina i drugi. Mina. Mina. Sa Mlađom i Daškom. Pre vremenske prognoze, mora situacija s Korijima da se isto prašisti. Ajde, ajde. Kori Haim je umro, tako je. Kori Feldman je živ. Umro nije dok je Srbija iz Srbije. Da, umro Kori Feldman 38. godine 2010. Da, Kori Feldman je živ i naplaćuje dolazak na žurke i rođendane preko Twittera. Ajde, rekao sam ti da je ovaj da je preminuo. A u Lost Boys su glumili i Kori Haim i, i Kori Feldman. Oni su, da, oboj su. Mislim da su čak i oni bili burazeri. Da razliste nešto, Kori Haim je Mouth iz ovog, iz Gunisa. Kori Feldman je Mouth iz Gunisa. Pa to, Kori Feldman. Kori Haim je taj, ne, taj lepotan sa autom, slatkić, auto iz snova, slatkićica. On je preminuo. E, on je preminuo. Sve jasno. E, sad možete, sad možete na posao. Samo što napustite tu plinu doma svog. Sad kad znate ovo, koji, kori, još jedno, koji kori je živ, a koji je umri. A morate znati još jednu stvar, ove, a to je, a kako je taj Kori Feldman igra u tih milion filmova, to škola za vozače. Meni to sve smešno. Pa ja sam volio te filmove, jako 80-ih. Ono. U tom filmu, on Urnebes na točkovima, glumi ja. Rođeni burazir Bila Mareja. Urnebes na točkovima? To je, Moving Violations, to je meni najsmešno. Tako je preveden kod nas. Urnebes na točkovima, Moving Nije. Violations. Ja sam čuo Urnebes na točkovima je kod nas bio pre, to je neki sa... Ne, ne, 100%. Moving Violations je onaj gdje glumi rođeni burazir Bila Mareja, koji se zove Dejna Valdemari. I on je, ovaj, on glumi... On je nešto ko Bane Trifunović. Na prilike. Da. E, on... on glumi Moving Violations, što je kod nas prevedeno kao Urnebes na točkovima i to je najsmešniji takav film. Da, svi, da, ostali da, da. Su, svi ostali su kopije njega, onaj Driving School i oni neki, ne znam šta, to je Traffic School, da, da, to su sve da, izvini, kopije ja toga. Ne. I u jednoj od tih glumi Corey Feldman. Ja sam pomešao sa Jackie Chinom i Klopa na točkovima. A, to je drugo. To je drugi film, izvinjam se, izvinjam se. A, trenutne temperature, sad kad znate sve, znate sve. Možete, petak je da izađete. Još samo da čujete kako je vreme. Minus 3 u Subotici, ladno ljudi, u Somboru također, novi sad minus 4. Zrenjanin minus 3, Kikinda minus 4, Banetski Karlovac također minus 4, Loznica minus 2, svude je prisutna sumaglica. Sremska Mitrovica minus 3, toliko je u Valjevu, Beograd i Kragujevac na minus 4. Dalje ćemo vidjeti da je u Smederevskoj Palanci također minus 4, a da Veliko Gradište eto, ovaj, smrzava se na minus 3. Čekaj, je li Kori Feldman iz Velikog ili iz Bačkog Gradišta? Crni vrh minus 9, Negotin minus 3, Zlatibor minus 3, Psjenica minus 10, Požega minus 5, Kraljevo minus 4, Koponik minus 1. Ispada još najtopliji. Kuršumlija minus 4, Kruševac, Ćuprija, Niš isto minus 4. Jako je smišno sad kad ljudi ne shvataju zapravo koliko... koliko, je, koliko je važno znati. Ne, ne, koliko je VHS zapravo i nemogućnost da nabaviš nešto drugo od onog što već imaš činilo tih potpuno beznačajnih filma da postanu jako važni. To ti kažem. Jer si samo imao to ne, da gledaš. Mislim, sada ovaj čovjek bi znao koliko smo mi posvetili vremena, njemu bi umro od sreće. Pa ne, ali je umro već svakako. Vrtili smo te filmove do beskraja u iščekivanju nečeg novog. Pa bi tako neki film koji je jako vrlo ono, nevažan nama bio u nekoj familiji Milinović ili Urdarić postoje jako važan. Sestri, ja gledali Urnebes na točkovima dok nije pukla traka. To je vraćali scene neke da umirem od smeha pet puta. Nis minus 4, Leskovac minus 3, Zaječar minus 5, koliko je u Dimitrovgradu i Vranje minus 4, Sumaglica, Sumaglica, Pavla Vujšića svuda, na Crnom vrhu imate 4 cm snega. Mm-hmm. Što se tiče prognoze vremena za naredne dane, a vas svakako to zanima zato što izbija vikend, situacija je sljedeća. Petak, maksimalna minus 2, dakle ne moramo da vidite vi koji koristite usluge studentskog frižidera, kao što sam ja iskoristio, mlijeko je tako dobro i sveže. Taman smrzne kocka unutar, ove, unutar tetrapaka, a ostane samo ono par nekih par kapljica koje su tamo dovoljne meni za kafu i tako svaki dan. Danas će biti maksimalno minus 2, sutra 2 u plusu, e onda ovaj, kriće mali rast temperature, barem što se tiče... Mali otoplj. Ali neće biti sunca. Eto, to ono, znači, bukvalno ovako, ovako nikakvo i kiselo vreme će biti kad pogledaš
ona, za uvijek. Ma da, ono kao neki, neće biti za uvijek, ali do, šta znam, do utorka, koliko ja dobacujem sada, vidim samo oblake I maksim, sa maksimalno dnevnom temperaturom do negdje 5 stepeni. Tako da eto, subota još 2 u plusu, onda nedelja 5, maksimalna ponedeljak 7 I tu se tu ćemo se ponovo vidjeti pa ćemo vidjeti šta se dešava dalje. Slušamo malo muzike. Radi se o Emiliji Vinokući, Rahmetli. I pesma. Pa ćemo, pesma se zove Meni se same su, nijedne suze se ne suše same. Ovo dragi pomisli, pomisli bar noća s nami. 8.00 ugodite časovnike, krećemo akciju zvanom Petak I 23. decembar 2016. godine. Milinović Urdarević, ovog najradosnijeg hrišćanskog praznika sa vama. Ovo je, verovali ne, pretposlednji petak u 2016. godini. Neverovatno. Još mala zanimljivost, ovo je I 49. petak u ovoj godini, ne znam da li znaš, Daško. Kaže, Jugoslav jeste koloritan lik, ali podržite recimo mlade entuzijaste sa serbianmeteo.com. Garantovano nema bolje prognoze I ako pogreše ne primaju platu za to. Serbian bi metao. Ajde malo Serbian metao. Ćemo nove godine. Serbian pozdrav, bi metao. Serbian bi metnu. Pozdrav iz prehladnog Pančeva. E, mogli bi nove godine pozdrav. Damo mladim snagama. Hoćemo, hoćemo. Znači, malo odmorimo čekaj Jugoslava. Ne, nego, znaš kako ćemo raditi. Jedan će čitati Jugoslava I dalje, ljudi, a drugi će, pravu. Drugi će da meta. Drugi će biti mladi Srbi koji će metao. Duplo vreme. Ljudi koji žele, ljudi ne izgaraju za više meteorologije u našem hoćemo, programu. Hoćemo, od nove godine ćemo ubaciti Srbijan metu. Koleginica s faksa kaže ovako. Razumem ja vas koji volite tvrđi zvuk. Mislim, ne mogu da slušam te metalike, ali sam volela Van Gogh. kaže Milica iz Beograda. Ajde da vidim. Znaš kao Van Gogh, kad Van Gogh ti je ono kao nešto kao... kao drekavci. Ne, bio sam ja Van dosta... Van Gogh su mi drekavci, ne, bio sam ekstreman. Bio sam dosta u alternativi. Da. Znači, naslušao sam se Van Gogha za ceo život. Da, znam sve. E, da vidim ovako. Imamo meni stvar, Blicova glavna tema je trke Srba I Hrvata na oružanju. Kako ne? E, ja sam greškom umjesto kurira kupio Bličevog mlađeg brata sa sela Aloa. Tako da imam Alo, Pa može, kad ja kažem malo, ti možeš da se našališ, a s druge strane vidjet ćemo, Srbija postala najveća vojna sila u regionu. Ti kažeš alo, ja kažem volim te budalo. Znaš ti kako se pravi, znaš kako se pravi ovaj alo, tako što se iz blice izbace I ono malo znakovi, smisla I znakovi bez... interpunkcije. Da, alo se pravi tako što se iz, čak iz blice izbace ono malo ono ljudskosti I kulture I smisla. Otac džihadiste, ovo je Slavoljub Simeonović priča za blic, pa onda imamo, meni svakako najzabavnija tema dana, kako je socko-uličarski fašista dobio mesto u vladi Srbije da bude savjet. Što je to čudno? Pa to je tako ali, nekako domaće. Nije su, čudno, ali interesantno. To su tako fine domaće, nije lepe čudno, teme. Nije čudno, ali interesantno. Da vidite kako služba nagrađuje svoje, nikog ne zaboravi što po dobrom, što po lošem. Kaže ovako, srpska avijacija na ruskim krilima, hrvatska na papirima. Na papirnim, izvinjam se. E, sad ćete vidjeti kako smo mi najče na svetu. Hrvati, ako ima Hrvata u publici, bojte se. Hej, počnite polako, na severu Bačke. Počnite znači, polako ovaj, da se plašite. Ovo je baš velika, znači velika stvar. Znači, Srbija se naoružala sa 6 aviona koji još uvijek nisu stigli I koji uopšte nisu za otpad I sad ceo region drhće. To je onda ćemo vidjeti, vidjet ćemo se šta se desava sa Zukorlićem. Tu bi ja isto malo ušao u... anale čitave priče a treća stvar možda I najbitnije ćemo napraviti ćemo prokomentarisati palminu žurku za pamćenje ne mogu palmu da preskočim pa to ti je mislim čak I kad sam bio klinac volao sam je posle ponoći ajde kad preskočiš palmu da se ne nagrbiš pa lakše ga je zaobići nego pa preskočiti E, si probao ovaj super gres super je gres super je gres u 8 sati I 10 minuta Daško I mlađa Opet pričamo o čuvenih 6 aviona koji dolaze uskoro u Srbiju, Daško koji je dodirno mi. Ne mogu više ovi, ovaj, treći dan pričamo o gluposti u avionima, znači ovo su gluposti. A ne, nego što ono kao ovi siluju tu priču više cede, suvu drenovinu, iz nje sad je najnovije, kad više ne znaš o čemu da pričamo sada, ajde još na kraju da uporedimo s Hrvatima kome je veći, uvek se mora uvek završiti na kraju. Kad ono smisliš, recimo upasti u nekakvu glupost I sad ne znaš više kako da ono, se izvadiš ili ne znaš više na koju stranu priča da ode, onda kao čekaj da mi vidimo kako to stoji u odnosu na Hrvate. Čekaj, ko će drugi to da kaže nego gospodin Lažanjski. Urednik tjednika danas. Zagreb u Inače. Teoriji ima 12 migova, 21 od kojih lete samo 3 ili 4, dok će naša eskadrila biti najjača u regionu, kaže Lažanjski. Ono što je Lažanjski zaboravio da kaže, a to je, pa si što su ubacili ovdje, molim te, kao papirni avion sa šahovnicom. Pa da, pa da objasne kako Hrvati...
Pa mislim, ne mogu stvarno. NATO, zar nije? Taj buđevi, kada čitam novinje iz 91. Te ono kao, mi ćemo, ko nas, mi smo najjači, ne, nemoj više, molim su ljudi, te. Su ljudi baš tako retardirani da ne mogu da shvate. Pa ne, da... meni fascinantno je s kojim, koliko, kome se obraća oni. No, koliko te novine mrze svoje čitavce. Znači, to je stvarno ono neverovatno. Oni baš smatraju da ono, znaš, da ih distribuiraju u nekom ono centru za ne, ometene u razvoju. Da li oni misle da mi sa naših šest migova koje još uvijek nemamo, koje ćemo dobiti od Rusije, da napadimo NATO, mislim šta, ne razumem. A to baš stvarno, kad kažeš, kao, znaš, dobro, Hrvatska možda ima MIG-ove 21 koje baš služe za to što, za šta i mi zapravo kupujemo. Naravno. Za šta mi dobijamo te kao, nove, koje ćemo da popravljamo, posle to je taj air policing, da mogu da obavljaju posle komercijalno vazduhoplovstvo. Niko tu neće ono ratovati, zato što zna se ko može da ratuje na svetu, ono, može NATO i Rusija ono, da ratuju. A ono s tim što kada recimo kada se osloniš na vidi, kada se osloniš na NATO onda kada ješ u frku onda ono si u nekoj frci NATO dođe kad si tako član NATO a ti si ono, u ekipi a kad se Rusija pojde ono, kao stari burazir koji te napujda pa onda ne, to je stari burazir koji te pošalje da lupiš šamar onom liku što je došao ko stoji na autobuski stanici a zaboravio te poslao da kod ribe a otišao kod cura ti kad pukne šamar okreneš se dviš da je on a on otišao kod mačkice da, e to je otprilike taj pije s drugarima pije s drugarima u kupku koji je plažio. Pa šta go, prodavnicu. Trojan kupku, da. Pije Trojan kupku. Znaš, ali ta priča kao, važno da mi, da isto, pazi, isto, sad ovo i Blic, to je ono što je rekao, Blic, znači ima kao blago, kao sofisticiraniji pristup istoj glupoj temi, dok Srba i Hrvata na uzdanju. Alo to svede na čistu glupost, no, na elementarnu glupost. E, ali ima jako dobrih ovaj, podnaslova, recimo, Srbija ima više tenkova od Francuske. Znači ona je to škola, to je škola, mi smo četvrta vojska u svetu. Ne, ovo škola, Srbija ima više škola je malo iza škole, dakle kao da niko nije... Da, Srbija ima više tenkova od Francuske, tačno, ali jedan novi francuski tenk, ono može da koristi te naše tenkove za, ono, kao mete za gađanje. Mislim, i evo sad ovi kad se sabere svi tenkovi, mi imamo tenkove koji su... Ove, koji su prethodna generacija i koji su prevaziđeni u svakom smislu. Ono, evo, mi imamo transportni helikopter, su sve kao mere, znaš kao, mi šest MIG-ova, 29, Hamere, borbeno vozilo vlastite proizvodnje, tenkovi T-72, raketni sistem Buk, Hrvati imaju Bradley tenkove, samohodne haubice, Panzer haubice 2000, nemački raketni Lancer i Kiowa Warrior helikoptere, da. Pa ovo mi je, ok, ovo Warrior postoji i, a ne, su neke čudne oznake, gledam na ovom, na ovom, to je, aha, nemački je verovatno, nemačkog vazduhoplovstva. Uglavnom, znaš, ono kao, so what, kao, ako stvarno mislim... Srbija sa četiri tenkovska bataljona, tenkova M84 i T-72 ima daleko više oruđa, ne samo ove ovalja oružje bog te. Ne, to više oruđe. Samo, pa to ti kažem. To više oruđe. I tenkovi ono. To što smo mi istarali kad je bila vojna parada pred Putina, to više oruđe. Kad su krenuli oni maskirni traktori. Ne, ali. Kad više nisu znali šta da stave u tu kolonu da bi bila duža. Znači ja sam samo čekao će rekvirirati ono ljudima biciklove i farbati ih u maskirano. Da, da samo da kolona bude što duža. Da li maskirani traktor, ti moraš otići da žetva i setva moraju da se obavljaju iz vreme rata. To je istina. Kako drugačije da obaviš tajno stealth setvu i žetvu nego sa maskiranim traktorom? To se s tim da onda mora i ne, seljak da nosi maskirano. Ali potpuno je suludo, znači pričati, mislim, ovi tenkovi koji su imao te 72, 84, sve te, svi ti tenkovi su u prethodnim ratovima su već bili na ono kao protiv NATO kad su se fajtali imali su Irak i ne, ima ih je takve iste tenkove imao ovaj iračka vojska je furala i ono nešto i što se kaže istočni lager pa mislim, istočni lager to je sve sovjetsko da i ono pokazano je dokazano je po tim svim sukobima da oni ipak oni nisu dovoljno sofisticirani više naravno da je to stari su naravno, pa da ali znači ali vidi čak i to okej oni mogu da služe daleko od toga a sad je tome da to nije nešto čime ćeš se kako bi rekao čime ćeš ići u svatove. Pa razumeš čime ćeš ono što ćeš vaditi i pokazivati vidi šta ja imam. Mislim jednostavno pa ne hoćeš da izbaciš iz ideje i treba da izbaciš iz glave tu ideju da uopšte se upoređuješ vojna sila sa susedima na taj ne, način. Ne, ta priča to je onako jedno zlonamerno zveckanje oružjem kako to radi kreten. Naravno. U bilo koje god strane došao. Šta je koji pravi te naslovne strane šta čime će ratovati Hrvati, čime Srbi, to je kreten, mislim to je ono teški kreten. To je onako nije 91. ratno huškanje, ali je onako jedno onako prilagođenog vremenu ono, ali je ništa drugo do to. Slušali smo Sisters of Mercy i More u 8:20. Daško i Mlađa sa vama i ovog jutra petka.
petak 23. decembar, izvinjam se zbog ovog pevanja, desilo se jednostavno tako mi dođe i drži me sekundama. Milinoviću, prijatelju moj, imali SNS poruka, da li se slažu ljudi da smo i mi Hrvati dobili od svoje starije braće izranđale ove kompjutere na kojima ne možemo da igramo Wolfenstein Enemy Territory. Kaže, oruđe, vatreno oružje kalibre većeg od 20 Opa, mm. Opa, si vidio, kaže, Krudi, ako bismo trebali da imamo traktor koji je maskirni za potrebe žetve, mora bi da bude u bojama zrelog žita, tako nekakav žut, zlatan da ne kažemo. Zlatan traktor. Nisam znao da je oruđe, znači preko 20 milimetara. Da, znači, nemam oruđe, nijem oruđe. Kažem, na Sprdeksu vijest, skoro se sudrili hrvatski srpski migovi, susreli se na raskršnici, gurači promijenili smjeru. E, baš tako. Ali stvarno, taj moment da Hrvatska dobije ono ostose američki, da mi dobijemo ostose ruske i onda kao, ko je šta dobio da vidimo? A to je baš to, znači radujemo se šta su nam ono kao... Da, prilike, jedan je dobio ono VHS video rekordera, mi dobili betu. A znaš, da, ono, znaš, i onda kao, nama, aj sad, naš, sad ćemo da pravimo ono... Od nama od starih burazera ostalo kao malo boljih aviona, njima ostalo boljih tenkova, da. I na kraju, ali kad se sve pogleda na kog principu, kao niko tu ne računa ni na jedne druge kao vojne sile. Ma naravno, tuga jedna. I tačka, ono, prilike, to je, da, tako stoje stvari. E, da mi vidimo, mislim, ne treba nama, kako ti kažem, ne treba nama ni NATO, ni Rusija, da mi sami sebi, mi imamo Mišu Vacića. E, ko je Miša? Miša, kako ne znaš ko je Miša Vacić? Gde si ti bio predsjednik kada je Miša Vacić? On se malo primirio, on je mudro ovako, on je prošao taj ceo put od uličarskog fašiste do savjetnika u vladi Srbije, jedan prirodan put koji služba određuje da, svojim najboljim pulenima ja na sljedeći lik, način. Ja znam njegov lik. On je blentavac što je pretio, ali znaš, on je bio tih svih, od svih tih fašova uličnih, on je bio najveći štreberčina. Da, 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 znači, da. Svi ovi ostali su bili veće sileđije i onako klasični ono sam, zlikovci. Ovaj je bio, ovaj, on je ona štreberska škola, onako, znaš. E, pa, kao ću kažem, bezopasniji su ti ulični ovaj dripci koji. A da, ovaj je bio ovaj lik koji je od uvek, ono, znaš, oni koji prate rad od tih fašističkih organizacija u Srbiji znaju da je ovaj otprilike već na početku na način njegovog istupanja i ono kako je on koncipirao svoju tu ono idiotsku organizaciju je vukao na to da će da ima nekih malo jačih političkih ambicija, da ne ostane zauvek lik koji za ono 20 ljudi na ulici čeka da ih policija rastera. Tako i viče Heil Hitler. Da, to je. Na nisu oni bili u fazonu Heil Hitler, oni su više ono onako mladićevsko srbovanje sa elementima onako klasičnog onog nekog više italijanskog fašizma nego ovaj a po najviše ruskog. Ja sam mislio da tu više se vuče neko ljotićevštinu, ali a pa 39 su interesanti po tome što su oni stalno ovaj vidi na toj srpskoj fašističkoj sceni imaš par škola. Imaš te ono kao klasične hitlerovce, to ti ono krvi čas kombat 18 nacionalni stroj srpska akcija. A imaš ove te koji se kasnije pretvorio pa, obrazi, komediju. Da, i ove obrazi ta ekipa, to su ti ono Nikola Ljotić varijante. Da. I imaš ove naši 1389 koji su jedno vrijeme bili u kratkom političkom braku, ako se sjećaš, pokret se zvao naši 1389. Aha. I onda su se razveli. I kao da oni su razveli su se pa 1389 pripao na prednjacima, a naši radikalima. A, nisam to znao. I onda su se naši zajedno sa obrazom našli na listi Srpske radikalne stranke na pretprošlim izborima. Dobro, da li ovaj gospodin Vacić, da li on opran, Vacić, umiven, da, pa se sad vraća? Da, i onda kad da li zapravo, se on gnuša svoje prošlosti? Ne, ovdje je varijante da ovaj Vacić i njegova ekipa 1389, njih su na prednjaci su im rekli da malo olade to kad su se razveli od naših. Naši su nastavili da graču jer lauču, pa su i njih radikali pacifikovali, a 1389 njemu rečeno vjerojatno malo da oladi sada da se oni kao umivaju i preslače normalne ljude i da će biti iza njega nešto ako malo bude ono smirio se. I evo ga, nismo ga čuli, boga mi godinu i pol dana je samo po Facebooku povremeno kačio kako će da bije pedere i ostalo, a ovaj, evo ga sada savjetnik u srpskoj vladi. Ma divota je, kako se lepo ide. Dakle, našli su postoje ti putevi koji... U međuvremenu mali se i nekako ovaj likom dopucao da bude ovaj na prednjački pulen, tako da sad izgleda, znači nekad je bio onako, on je uvijek imao te neki lik onako lika koji se napije na koncertu pa spava pored monitora, znaš. Aha. Taj lik onako ono, ime čak i na te njegove slike da onako on s pivom na žurci u majici volim Rusiju sedi i kunta, razumeš, ono taj je lik. A sada više izgleda kao Đuka Bizon kada se recimo kada ga je rodio Đuka Bizon. Aha. Kao men, kao mini mi od ovoga. Aha, nema, ostao je skroz bez kose i dobio je jedno 20 kg stomaka. U, Daško, čekaj, kome ti pričaš? Miši Vacić. O kome pričaš? Ostao bez kose i dobio 20 kg. Pa, Mišu, ti li si? Ja sam to obavio sa 19 godina, molim te. Mišu, ti li ja sam to obavio sa 19 godina. Čekaj. A ovaj sa 1389. Čekaj, ti imaš i duks Rusija, koliko ja znam. Imam duks Sovjetski savez. A, ne znam, ne. Dao sam ga mami. Mišo, šta si uradio s Daškom? Pojao me.
Tako da Miša Vacić radi u kancelariji za Kosovo. I sad kada pazi kada su je, to je kad divno. Kad on, verovatno su mu rekli, znaš, ono, to kad neko ne može, kad neko ne može da se uzdrži, znaš, sve sve uradi kako treba i onda u zadnjem momentu istrči. I mora da kaže. I onda mora da kaže, mi smo gledali, gledali, uhlebili smo te, znaš, služba nagrađuje sve svoje. Ti ću malo. Sećaš se kad je trebalo razbijati gej parade, ti si tu bio za razbijanje. Kad je trebalo ostati kod kuće, ti si poveo ostanak kod kuće. To je sve u redu. Zato ćeš biti nagrađen i to ćeš biti nagrađen tako što ćeš dobiti konačno neko radno mesto u enterijeru, nećeš više po ulici se smrzavati, zaslužio si. Ali da, on nemoj baš jako biti glasan s tim. Međutim, on će da i profitira od toga. A šta je, to on vikne na Twitteru, Instagram, na Instagramu? Na Instagramu. Da, da, da. Šta radi, brat radi u vladi, pa mu onda oni njegovi naš drugari, ono, trener kaže mu, je, care, legendu. Bravo, i može li, može... Hteo je da ga neka, ono, zažumeš, ono... Ne, ono Svetlana Nokti Voždovac i ne znam ono, princezica 192 A dobro ne možeš reći da, da ga i one vole pa i ona će ga voleti nekako rikošetiralo ako ove zavetnice ne budu našle sebi novog frajera ja ne znam stvarno ovo idealno zavetnice su sad ostale da glume opoziciju a ovo je izvanično znači prešao to je ono beogradski sindikat priča klasična to je taj nivo razumeš znači ono taj mindset i to je isto ono otprilike ono mi smo bratovi protiv sistema u trenucima kad ne radimo za njega kaže ua back Scientolog škartirajte ga ja Scientolog? Scientolog, ne, ja. Meni to nevjerovatno ja, meni to, ne. Pa šta ti nevjerovatno? Pa, neko da neko Scientolog pa Scientolog je zato da bi uspeo to ti je ono kako bi rekao da, jel brate mi to ti je ono zna se uđi u uđi u politiku ako hoćeš da srpsku Scientologsku stranku pa da ovo pa hoćeš nekako bre, preneukusno je razumiješ on sramota ma sramota je pa prejedno je nekako pa loše je naravno ali mislim manje blam biti na prednjak 100 puta. Pa znaš što... Ti vidi Scientologi baš sramota. Pa što si takav prema ljudima? Znam da je Sofija izbor, ali... Zašto misliš da čovjek koji veruje da su ljudi postali od crva koji su ispaljeni iz svemira? Ove, pa u udruženiju... Pa dobro, mislim... To tvoje previše smisleno. To što da. Ti sad rekao crvi i svemire, to je previše. To je jako... Nego? To ima smisla, ono kako su oni zamisli. Mi smo čestice duša kompresovanih i ubačenih u vulkane i bombardovanih hidrogenskim bombama od strane intergalaktičkog zlog lorda Zinua pre 16 milijardi godina. Oni znaju kako se on zove, čoveče. Oni znaju, ne kad je bilo i šta je radio, nego znaju kako se zove, čoveče. E, to je sendološka priča. Mi moramo da te sve čestice koje se zovu Titani podignemo na nivo... Evo, baš ću da izbacim e, iz Titana. To da, biće borba u to veruju Scientology. Ne znam, ali s druge strane znam da kada si Scientolog, ako se ne varam, još neki zvezda ozbiljnih su ovi Scientolozi, pa tu to na Tom Cruise. Pa Tom Cruise je zapravo, Tom Cruise i Jontra su najveće zvezde. Pa kako bi Tom Cruise bio zvezda? A Jontra je morao zato što je posle svojih uspjeha iz 70-ih je nestao u zapečku historije i jedini način da se vrati da ponovo postane zvezda bude se preporučujem da se kako će ovaj mali Tom Cruise vidi ga nema ga šta videti ono mora da kopaju rupe drugim glumcima preporučujem da se pogledaju HBO-vi Going Clear i dobri i Louis Theroux My Scientology Movie jel tako jeste pa to da se pogleda dosta interesantno pa pogledajte da kad smo kod neprijatnosti nije Scientologija i nije ne treba nama članstvo u SNS u jedina ne neprijatna treba, stvar ne. Može jedinstvena Srbija sama to da Palma napravio žurku za paćenje pamćenjem. Ajmo kod palme, još mlada je noj, ajde polako. Juče je u Jagodinskoj hali Jasa, ovo mi se sviđa. Jasa? Ali ne sa dva s. A, i ne sa Y. Naravno. Ne diraj mi Jasu. Jasa održana tradicionalno novogodišnji koktel za privrednike, predstavnike crkve, vojske, policije, pravosudnih organa, pravosudnih i gradonačelnike drugih gradova. Sve što dakle, volim na jednom mestu. Sve. Vojska, policija, crkva, pravosudni organi. Ovo je muzička fontana. Šta mi tamo nismo? Ovo je muzička fontana. Sve što volim da čujem u jednoj rečenici. Znači, predstavnici crkve, privrednici, vojska, policija, pravosudni organi, kao ovi i gradonačelnici drugih gradova. 4700 ljudi, slušaj, 4700 ljudi došlo je na da isprati staru, a dočeka novu godinu. Razlikujemo se, inače oni ranije dočekuju. Da isprati starog, a dočeka novog palmu. Razlikujemo se od drugih političara, meni nikad narod nije dosadio. Slušaj, ovo je jedin čovjek koji kada ovo izgovara nije demagogija. Razumiješ, znači, svi ostali su demagozi, ono teški. Da, da, da. A ono, ovo je jedino što verujem palmi, zaista. Da, kad kaže tako kad, nešto, to je deo kojima moraš verovati. To je ti vidiš jedno, da taj čovjek koliko god para namakao, ma naravno, koliko god ne znam šta, na potrudio klepo, to, ostaje, to je takav narod. Znači, ne možeš mu low kickom izbiti iz njega narod. To nikako, je, znači, sve, nima vaši gerije, ma kako god, volim da saslušam njihove probleme i da pomognem. To je to, znači, to je kako bi rekao, a bi ja išao to je Vučić na lokalu. To je, ne, znači, to, da porazgovara da sa narodom. To je Vučić koji se izudarao onog štanglom da, u glavu i, ono, ne znam, i sedeo i jeo 30 dana. Slušaj, zvali su me svuda za novu godinu, ali ja hoću da se družim sa običnim ljudima. A da, to je bilo. Dosta mu neobičnih. To je kao kad Mike Myers se natovari na sebe ono brdo u šminki koji se ima pa postane onaj fat bastard. To kad bi Vučić uzeo i namazao se ono brdom stvari. Mislim, nekako od Vučića može Palma, od Palme ne može Vučić. To.
To ti kažem, Vučić recimo sam može se popalmi. Može, da, da. Da, da, popal, da dođe do totalnog popalmljivanja. Popalmljivanja. Uspe da se ove. A ti si mi se nešto zapalmio bio. Šta pričaš, vratio sam se. Dobro, jedan moment, ali sam... Jedno vreme si bio, ono, da. Sam imao 109, sad sa 102 sam ponovo Bruce Willis. Zapalmio si se. Vidiš da si se zapalmio. To onako zapustio si. Da, da, da. Ajde, molim te, odpal mi se. Zvali su me svude za novu godinu, ali ja hoću se družim sa običnim ljudima. Pa daj, bre, zovi nas, onda mi smo ljudi iz naroda. Mi smo ljudi iz naroda. Naše su najgore rupe, uvek što znamo što se kod palme dešava. Isto kao i Dačić kaže, zvanično najavljujem da će se do kraja nove godine u Jagodini otvoriti 15 fabrika. Slušaj, ovo je sad već deo. Nema, čao, ovo je sad već hvala, deo. Doviđenja. Šta će biti? Kosmodrom, bit će tunel do Kine, bit će 15 firbi. Ali ne smemo da zaboravimo na zid fontanu plača koji se spušta. Ona palmina fontana zid da. Koji će dolaziti turisti iz cijelog svijeta da vide. Da. To je fantastično. Udruženja slepih i slabovidih širom. On zaista misli, on je čovjek, planete. On je čovjek koji zaista misli da je da to što je on napravio. E tu kod njega nisam siguran. Veruje mu to, ja verujem da on to misli. A ja ne znam, mislim to kombinacija, kako ti kažem. On, kod njega je to kombinacija... Nema kod njega fejka, to je 100% tako. Ne. Hoću da kažem da on recimo ima taj tu moć koju ima, koju mi nemamo i zato nikad nećemo uspjeti u životu, da recimo da dok nešto govori, zaista veruje. Tako ti kažem da ono, on zna da to nema smisla, ali veruje da ima. Ma kako zna da nema smisla, on misli to je da to kao sve. Vernik, razumeš? Ono ali kada mu raščlaniš, kažeš ti stvarno misliš da je da je ono kao stvarno raščlaniš mu te stvari u koje on veruje i hoće da ubije zato. Nemoj... Onda on kaže pa dobro ne, ali onda ga vratiš na veliku sliku i on kaže u principu ja verujem u to sve. Ni podaštavaš snagu njegovog neukusa. Znači, veruj mi, čovjek... Ali on to crpi svog neznanja. On to crpi svog bića. Tačno, da. Ali on je ono... Palme je interesantan ali on primjer. Ima, mislim, on izjave njegove... Palme njegov je to vrzino kolo neznanja i pokvarnjaštva. I onda, razumiješ, kada jedno drugo hrane. Naravno. I onda on, na primjer, on zna da što je pokvarenije, to će manje da zna, ali će kao posljedice toga doći profit. Ne, jako si, mnogo si, mnogo si otišao u metafiziku. Znam za čovjeka koji ne zna ni fiziku. Koji ni, kako fiziku. Niti ima metu. Fizičko samo, ovaj. Ima veze sa... Mislim, ti Palma, sad... Palma je metafizičko. Ma metafizičko. On je čovjek koji jednostavno to što je na umu, to na drumu, sposoban je da zaripa. Ali ta priča, znaš, ta jeftina menologija, tipa, bit će 15 fabrika. Još kao da su sam fabrike... Samo izbaci ih, ono pa da, fabrike su ono kao neka... Bit će kao... Biće ono 5 kila ćevapa. Tih 15 fabrika, ono to kad znaš kad je završio šoranje po sirotinji, to je ono što je istresao na kraju. E, tako. Znači ono prilike. Veliko je bilo, evo ga, ono, još, evo, još, evo još 15 fabrika. Evo još, još. I kad vrati u gaće, kad vrati u gaće još 6 ispadne. Da, 6 mlazova, Pitera Norta i još ono sukrvica, vodica. To su te rezidualne fabrike koje ostaju u cevi. Imali Daško poruka u 8.30? Poruke stižu sa svih strana, tiše od tihog okeana. Kaže, jel se Entološka krsna slava, na primjer, Vezuv, pošto oni to sa vulkanima. Ovaj, aha, moguće. Kaže, mlađe pa čovjek jeste, nastao ispaljivanjem iz crva, osnivaj neku crkvu da uzmem u kintu. Kaže, Beke sa Entologije nasledio tata, ali opet nije opravdanje, škartirajte ga. Mislim, uvijek je dobro izbaciti Beke iz playliste, ja se zalažem. Kaže, jel piše li koliko će još koštati taj krkanluk? Viš ti šta je moć navika? Ne. Pa se ovo jedan tanjer krždere. Taj krkanluk, ako se tiče ovog kod palme, jel da se na to misli? Sve su to platili neki ovaj donatori privatni sa strane. Ni on koštao ni dinar naroda, ova cela zaba. Inače, zaboravio sam da kažem glavnu stvar. Na kraju su ovaj, ekipu na ovih 1389 godina Jedinstvene Srbije proslavi ovaj, na ugodišnji zabavljali. Šta misliš ko? Na tom? Ceca? Ne. Nije, čekaj, onda... Šaban i Lepa Lukić. Stvarno, za stariju masu. Ja ne bi to pogodio odmah. Ja bi izvrteo ovaj prvi šalon tipa Ceca, Aca Lukas. A nije, to kako, onda, to je palto su palmeni pre ljudi. Nisu bre, Aca Lukas, nisu? Ali oni pune veće prostore. Da, ali može, to je na lepota bivanja palmom, je taj što ti možeš da dovedeš onda tog što puni stadion, da ga vedeš u dnevnu sobu sebi ako ti se digne. Da, a ne digne da. Se uglavnom. Uglavnom ne, da. I onda ono, i onda ne moraš da ga zoveš, to će biti. Ali u meni je to nekako palmina žurka za ovaj... kako ti kažem, za novu godinu, to meni kao snimanje novogodišnjeg programa TVBN, recimo, ili tako nekog. Da. Znači, to jeste to, samo što nekako, oni vole, oni te svoje nove godine naprave sebi jedno, tri, četiri pre prave nove godine, snimanje reprize i reprize snimanja. I na kraju vrhunac svega bude ta neka, kako bih nazvao, ta nasuvo nova godina bez, bez kamera. Suha. Stvari, kao snimanje novogodišnjeg programa bez snimanja. To je palma. Teo sam da ti kažem nešto, ovih dana krenulo je to iščitavanje imovinskih vinskih karti. Jeste, kolegicom iz Krika, da. Baš pričali o tome. Krik naglasa koji je napunio 100 godina.
Pa ovaj, desilo se to da nam je, kako se zove, da, da smo uspeli da saznamo šta ima gospodin, ako se ne varam, Nebojša Stefanović. Ne, za početak, najzabavnije je bilo što kad smo saznali to, pa onda ovo Krkobabića. Mm, Krkobabić su bili na početku. Pa Ana Brnabić koja je izjavila da objavljivanjem njene imovinske karte, koja se stoji samo od podataka, ne i od lokacija, i ona nisu rekli ima ugržena stan u Parijske komune 4, nego ono, nego su napisali, ima to i to, kao što, što bi zapravo trebalo da bude javnosti dostupne informacije od javnog značaja, koju da. Bi, znaš, ono kao, i gde bi svako nepoklapanje onog što su prijavili iz stvarnosti trebalo da bude ozbiljno razmatrano i sankcionisano. Jeste, ali moram nešto drugo ti kažem. Ja se sećam njene kuće, sad... sećaš njene trošne kuće s konobom na, na Krku. Na Krku, da, da, da. Na Hvaru. Ali to meni, taj moment mi je bio najbolji. Ne, to je ono što sam želeo da imam. Ne, to je taj socijalni moment jak, gde se vidi da ona vrlo bliska sa narodom kao I Palma. Da. Nego druga stvar ja ću tebi da kažem, zar ne bi bilo logično da ona za recimo za jedno dve ili tri pošto tek sad, ona je tek sad došla da postala ministarka. Trebalo bi za, da počne da brine za recimo jedne 3-4 godine kad bude imala dovoljno prostora da sebi obezbedi nešto. Sada da. Ovo što ima to je ono što je donela u miraz. I to sad ide brže malo, znaš. Pa misli kako brže, šta? Pa brže nekako. Renovirana kuća sa konobom koja je sad ono još 8 tako je, pazi. Apartmana. To ti kažem, sad sve to ide mnogo brže. Znaš, sada nekad si ti ono kao dolazi, znaš, kao budiš funkcioner, pa napreduješ, pa polako ti se negde stvori neka vikendica, sad da. Jedan mandat, bam, utrostručiš sve što imaš, hvala, bam, bam, thank you, man. Zato moram da ti kažem da kad se tako nešto desi, kad se pojede tvoja imovinska karta, jako je važno da se baci neka ovaj, trokraka udica, da se ovaj, da bi se zbunio ili se baci dimna bomba. Znaš, ono kao ninja kad hoće da pobegne, da. Pobacim dimnu bombu. E, tako, Shinobi. Tako da baš u osvitu ovih imovinske karte drugarice Brnabić vidimo da je manijak ministarki slao porno slike. Znači, ako ovo nije spinovanje... Neko, da. Eto, od kad su objavili moju imovinsku kartu, manijaci mi šalju SMS pišu inboxom. Ana Brnabić s vremenom kada danas stigla najprimitivnije uvrede I pretnje preko društvenih mreža od muškaraca koji je slao slike svog polnog organa I vulgarne poruke, a sve zbog njenog seksualnog opredeljenja. Taj, ako je zbog njenog seksualnog opredeljenja slao svoj polni organ, to je najpromašenija tema koju mogu da zamislim. Jeste promašena tema, ali možda taj čovjek misli da će... Kada ona vidi to da će se preobratiti. Pa, isto je taj... A preobratit će se u aseksualku. Pa, kad vidi njegov ovaj polni organ, taj siroma veruje da ona tokom života postala lesbika i onda kao on će nju da izleči, u stvari kad je izložio svoj slučaj, on rekla, meni se ogadio seks kompletno. Pa da li, idem u celibat. Da li, ne smemo zaboraviti to jednu stvar, a to je da kada se recimo pojavi tvoja imovinska karta I ti imaš možda neki problem, ne bi želao da se to pojavi, tim najlakše reći, jel vi to meni zato što sam ja LGBT? Pa, ne, znači, može to da bude, kako ti kažem, mislim, da, to sve tako naša kaljuga trenutno zamišljena tako, da čak I ono kao sve ide na ruku kaljuzi, razumiješ? Pa, kaljuga služi samu sebe. Da. I onda kao kada ti nešto tu pokušaš, to je ono da ti možeš čak I neke neverovatna moć kaljuge je da I te neke stvari koje bi možda povukla ka nečemu progresivno dovale do nekakvog društvenog napretka, ona okrene u alat za širenje kaljuge. Pa to, to je malo zanimljivo. Ti dovedeš otprilike nešto kako dovedeš na neko mesto, dovedeš lika koji drpa, a pritom je I gej. I onda ti uhvatiš zato što drpa, on onda kao kaže, znaš kao, ne procesuiranje mene bila bi velika stvar za gej prava. Ne, ne, ali, ne. Da, ali ja ću ti kažem sad, znaš, ono, ja mislim, meni malo ovde, nema smisla ovo cijela priča, zato što je prerano da bi, kažem ti, nije ona imala, ni vremena, čak, znaš, kako bi rekao, kad baba kaže situacija stvara lopova. Da. Dakle, znači, ti kad ulazak u vladu stvara. Da, ti sad kad tek si, ona je mlada u tome još, nije ona stigla se iskvari. Brzo se tu uči. Ma nije stigla se iskvari. Poticajno okruženje plus nedostatak kazne. Da se ne dira drugarica Brnabić dok se ne pruži prilika njoj, dajte joj, ugasite svetlo. Gledali ste film Gori gospođice. Ugasite svetlo dva puta. Ugasite svetlo, dajte priliku da nestane šunka. Čekajte da ona... Ne možete ženu napadati, a ona tek još uvijek, mislim, to sve što ima donela je umiraz. Ovako, čekajte da nije kuća, ona to čekajte da trošna, poklepala. Čekajte da trošna kuća s konobom bude tako samo je. Kuća s konobom. Eto. E, slušali smo Morrissey I First of the Gang to Die sa albuma You Are the Quarry. E, sad vam kažem da danas, 23. decembar, na platovu ispred Spensa od 17 časova se okupljaju najistaknuti skijaši borderi iz istočne Evrope I regiona. To je ono što smo sviđa gledali kako prave. Juče sam ja prolazio tude, ja sam se pitao, City Jam. Šta je to ljudi, ja sam pitam. Super. Gledam, ono, ko, zašto bi napravili stepenice, onda pravite padinu od stepenice I shvatim da će, on shvatio da će
bit nanesen biti ovaj veštački sneg i on se a ono stvarno dobro izgleda sa sve onim jako je dobro. Dobro što imaju one railove što oni kažu ili ti gelender od tebe. Ja sam se pitao. Kako će to bude super? Daško, pitao sam se ko su ljudi koji to postavljaju. Evo. I kao evo. Ko zna kako se to radi? To se evo ovako. Avalanche Risk City Jam snowboard takmičenje u gradskim uslovima. Pazi snowboard takmičenje u gradskim uslovima. Odlično. 23. 24. decembar u Novom Sadu na platovu Spensa. Znači izgrađen je privremeni ski snowboard divno ono, jedan onako centar divno se staza i ove dobrodošli ste danas počinje od 5 to je sreća ove to su takmičenja a mislim da već od 10 počinje neko dešavanje tako da ceo dan danas i sutra na platou ove kod Spensa imate imate zimske sportove da, i to ekstremne odlično u tunelu usred Spensa sijeće ovaj ovaj fantastičan događaj i mi ćemo naravno otići da vidimo to nema to je to je sreća kad čovjek dolazi sa snowboardom ili sa skejtom idemo u grad to idemo u grad u gradu sred ravnice to je lepo u gradu sred ravnice tako je a ovaj da vidimo još žurki pa žurki su bogami na graničnim može prelazima može tako a može i ovako ovaj radi se o tome da je pao Bugarin velo je ne ne opet a znaš ti onu dedinu staru kad ti ne znaš ovaj kad se zarati ne znaš šta će ti ovaj Bugarima daj kroasan da prenesu preko granice, marihuane u rukavu, a hašiš u kroasanu. Carinici na graničnom prelazu Gradina 21. decembra sprečili pokušaj krijumčarenja manjih količina marihuane i hašiša, ali na vrlo neobičnim mestima, u rukavu e, i u kroasanu. Verovali li ne? Ovaj baš me zanima kako je to carinik u ovaj uspeo da otkrije. Znači ono te vesti da su uvatili neki s gandžom i tim. Znaš, ne, ovo je sigurno za ličnu upotrebu. Znači, ovo nema šanse. Pa ako u kroasanu. Pronađeni su prilikom detaljne kontrole na izlazu iz zemlje kod bugarskog državljanina koji je putovao Opel Astrom danskih registarskih oznaka. Pri susretu sa carinicima rekao da kod sebe ima samo lični prtljag. To je naravno sumnje. Lični kroasan. Si, znaš, obrati pažnju samo kad prelaziš granični prelaz, kad viš ko su, ovaj, koja je ekipa koja je zaustavljena i čiji se automobil pregleda. Kako izgleda? Uglavnom su to ili usamljeni muškarci dobro. U nekim 30-im godinama. Da, u boljim kolima. U boljim kolima. Da. I ne mora, a to, to je ono najčešće. To ili, ili gomila turaka u kombiju. Ili da, gomila turaka, ono koji nose, ono kad srola na tepihe. Kad krenu da izlaze, stvarno, ono kao ne vidiš gde da. Prestaje čovek, gde počinje stvari koje nosi. I onda ono kad krenu da izlaze njih 17 plus ono, ne znam ti čilimi i torbe i veš i sve živo i onako ono, a oni carnik misli isto da, šest čilima odleti isto trenutka kad krenu da izlazi kao iz onog klovnarskog automobila zažali da što je ovo šta nije sam radio mora da ih izvedi, i onda zna da će naći stvari koje nisu baš ilegalne ali koje kao nisu baš ni dozvoljene i onda će imati samo da popunjava papire a nije ništa doprineo ono otprilike o ekonomiji i bezbednosti zemlje za koju radi ono čista muka a prilikom... kod ovih ja smešno i kad gledam te tako prebacili su ne znam 3 grama marihuane 200 grama, ne. Eto. Su isto vrijeme dok ne znam, ono kao, bude vijest kao da 5 saveznih američkih država je ono legalizovalo potpuno u sve svrhe žive, Holandija, znaš, ono sve tako, ovdje su kao veliki uspjeh naše kriminalističke, našeg obaveštajnog rada i carine, gde ono, nemam pojma, su podigli lika sa ganđom u kroasanima, ono. Prilikom detaljnog pregleda najprej paklici kreta pronađen jedan joint. Ujoj, na kroman! Da bi potom u levom rukavu duksilice koju imao na sebi bila pronađena još 4. Ovo je ono, otprilike idemo na svirku u Osijek, pa ono, zaustavljeno, ozbiljen. Pregledom torbe sa hranom u okrasanu je pronađeno i 2,5 grama hašiša umotano u foliju. I teški droga je bilo. Znači, pa nije bio ovo onako poneo. Čim je folija, to je teška droga, znaš. Naravno, ali on je poneo tu brdost. Ovaj, zove, a mi, mislim da ovo, ili ne znam, možda čovjek teo da isplati sebi put do Bugarske. Ja sam iskreno, zbog ovakve gluposti, iskreno se nadam da iza prošao kombi s 2 tone kokaina. Dok su oni vadili ono. Pa mislim sigurno. Dok su vadili ovome liku iz levog misliš, rukava joint. Misliš da je bio malo? Kako nisu nam motao da objave? Pa ne znam, ono. Meni... Po ovom je baš ono... Vidi. Iz levog rukava ispomu joint. Pregled kutije cigareta i našao je joint, to mogu da razumem. Ali ono i to čačkanje rukava. Ali kako si bre, ono šta si zagrizo, si kido si kroasan, ne bili mu na... Mislim, to mi je malo... Ja kontam da, to bre, da to nije bilo šver, ja sam ubeđen, sad kad sam vidio da su to stvari likovi kojima je u rukavu nađen joint, i ono, ja kapiram da to neko pravio, bre, te, znaš to, kao da se jede tako. Da je tako pekao. Pa da, da je to oni hash brownies i ostalo. Ne, to da su to kolači sa time. Ono. Daj da zamislimo situaciju kako se Bugarin vadio na sve ovo. Šta ja bi se tako vadio, to garantačno. Ono. Ne, ali šta, kako je rekao? Pa ne znam, to je Seven Dance, ali ja volim, da, sam... volim da plešem duže. To je Seven Dance, krosan se Seven Dance. Recimo, to je tako ili ne znam, kao, nemam pojma šta još možem. Mi tako mi pravimo kod nas. Pravda i pokazuje na YouTube reklamu Seven Dance. Seven Dance. Da, da. Onda ovo za cigarete, to je kao, to je neko meni spakao, kupio sam tako. Tako sam kupio, da, to je bilo da, tako, da, nisam ja ništa, to su neki klinci. Mm, to su neki klinci. Moja, ovaj, a ovo za rukav, to baš ne može da se izvuče, to za ono četiri
još u rukavu. Slučajno mi je... Ne, ali ono kao... Vežbao sam, ne, može... Pa ja sam inače bugarski mađioničar, vežbao sam za trik, ali pošto sam jako loši ovi trikovi, moram prvo ljudima da dam da se dobro narade, pa i onda izvodim pred njima trikovi. Ne, za meni je stvarno vesti. Ono, ne znam, ono zanimljivije mi je kad uvate one neke što švercuju, ono creva za... za... Ne, crev, ono sušene crevce, ono šta je bilo, crevca bre za, za kobaje. Ne, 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 nego ono što se jedu tako, ono, ono što su delikatese. Što se prže. Već tako je, već da, to. Meni to, to mi je, to mi je nekako, znaš kao nešto, kad koliko nešto, može, koliko čovjek osim za ovako nešto? U tim kao krijumčarenjima. Koliko je kazna za ovo? Mislim, on nije neka, kako ovaj neorganizovani kriminal. Pa ne, puste te preko granice. A nije, ne, ne, dobiš neku zabranu. Dobiš neku kaznu. Nije to zezanje uopšte. Znaš, ja sam čak bio, ono, svedok događaja da je čovjek koji je bio toliko, ono, opušten u svemu da je poneo, jel da, ovaj, nešto malo preko granice. Malo jače poteku. Pa da, poneo preko granice, ono kao carinik otvorio, pa kao ona kao radi reda da nije otvori ni, jedan nije ni sakrivao ne ne kao da otvori radi reda otvori prvi ona vidi smotuljak i on kao pogleda ovog i kao pa kao pa ste vi normalni pa šta radite kao pa, pa kako možeš da preneseš i čak ih je ona kao bila ajde kao tornjajte se ono ostavi to i da te više nisam u svom životu vidio da ali znači to ume, ume carinik to da pro, da mislim i da prepozna. Mislim da ovdje baš pa, nešto. Verovatno ovdje bilo ili pokazno nije, nešto ili nešto moro se... Ako su danske registarske tablice, e, može, verovatno je čovjek išao tamo, poslije on to ili za svoju upotrebu ili da plati sebi put do od Bugarske, do Šopenhavena. Ono što je do ovo, ono što ispalo iz rukava, mislim, ispalo mu Đokovac iz rukava, mislim. Znaš, Đokovac je zašao u rukavac. Đokovac je zašao u rukavac. Alarm sa Mlađom i Daško, manjinski jutarnji program. Alarm! Echo and the Bunny Man, I wanna be there when you come. Hoću budem tu kad, kad je ti, najlepše. Da kada živiš malo smrt. Da, ovaj, u trećem kovnom satu za ovaj petak. Izvolite, Mladen, šta ste nam lepo spremili? 9.00, petak, 23. decembar 2016. godina, temperature u minusu, dobro se obucite. Spremili smo teme, vidjet ćemo kako se rešava problem parkiranja. Sve više kako se izgrađuje ovaj grad Novi Sad i ostale urbane mesta ovaj, u našoj zemlji u cijelom svetu, sve više manjka prostor za parkiranje. Ne znam, primjer, da se primjer, da, strašno. Možda se smanjuje cena nekretnina ovaj, zbog sveopšte krize, postaje... ali garaža je postala nešto što je ono, otprilike plaća se suvim zlatom, vidjet ćemo kako se rešava problem parkiranja. Vidjet ćemo... Zatim, Mladene, šta sve, za šta sve možeš da fasuješ kaznu od skupštine stanara? Opa. Pregled surovi, posurovljenje jedno i... totalno ovaj, zakon o stanovanju. Ne smijemo zaboraviti da nam dolazi januar, najduži mjesec u godini, u kojem će nam pored nesreće zvanom nemaština doći i takozvana nesreća poznata kao seča strujova. Dakle, neredovne ne platiše ili neredovne platiše. Stižu strujoseče iz Epsona. Neredovne platiše i redovne ne platiše. Može. Će ovaj, pazariti u januaru mjesecu, pa mi smo tu da upozorimo ljude. Da, da. Ovaj, vidjet ćemo i kako je strašno kada, ovaj, ti se, kada ti patiš od zatvora zbog svoje mačke. A i tođe to se. Slušali smo Against Me, Because of the Shame u 9 sati i 9 minuta. Daško i Mlađe s vama i ovog pjetka. Milinoviću, prijatelju moj, da li si spreman da uđemo u... Kaže, kako bi bilo da za nas koji moramo da se istuširamo u kupatilima bez interneta, najavljujete kad ćete pustiti dve pesme, uvek nešto je propustiti. Dve pesme je jedan pun sat. Da, znači, početku... uvek posle takozvanog show openera, kad je pun sat, to služi da recimo Mlađe ali opere prozore s polja, ili šta već on radi. Neki, to nešto uvijek radi, znam da, mislim, ja to ne vidim, ali osjetim. Ma dobro, osjetiš šta već čovjek radi. Ujutru. Daško, ulazimo, ili imaš još neku poruku ili mogu ja da krenem? Kaže, možda je Bugar hteo ilegalno pređi granicu, opijati se tu samo da zavaraju. Ako s neke poternice, recimo. Moguće, moguće. A, ulazimo u surovi svijet parkiranja. Znači, neverovatno koliko ja sam je zapravo... mag parkiranja. Modernizacija, industrializacija i ostalizacije su dovele do toga da je manjak prostora životnog, ne samo manjak životnog prostora, nego manjak i prostora za parkiranje. Stanovnici ulice Lasla Gala na Grbavici žalili su se da im je neko presekao deo stubiće koji su sprečavali nelegalno parkiranje njihovoj ulici. Nivo bahatosti. A saobraćajna inspekcija je odgovorila to tako što je uklonila i preostale stubiće, pa sad svi mogu da se parkiraju na to gde inače previše smeli. Tako, brate, viš kako kad nešto iz naroda potekne. Ne, ne, a Grbavica je kako posljedna... uvođenje reda, kao imam auto da bude preko auta. Ono. Iskreno ti kažem, meni je toliko, ja nisam mogu da verujem da ono, slušao sam razgovor dva domaća ovaj, investitora. Grbavica pričaju, Grbavičari. Da, Grbavica pričaju i kažu. Kaže, jedan, ne znam kako da uklonimo ovo, kaže, ovaj šta, pa mislim, to što imamo na leđima, kaže, ovaj drugi, šta, dosta velika neprijatnost je bila. Ne, pričaju dva lika i kaže jedan,
kao čovječ, ono, ova zgrada kao koju sam napravio, ne mogu da prodam stanove, ono više bi mi se isplatilo da sam napravio parking na Grbavici. Kao tu, tu kao investicija, znači u prostor ti napraviš svoj privat. Može, recimo, primjer, privatni investitor. Kao, da. Tu funkciju, ali ne, kupiš, ne. Kupiš, kupio si nečije kuće, srušio si ih kao investitor da. I ovaj, ti njih obeštetiš te likove, a ti napraviš tu što stambene zgrade napraviš parking, svoju ali, garažu privatnu. E, ali ne tako, on, je napravio, on napravi i prodajete, isprodajete garažu. Ili ih isprodaje, kao, a to ili ih iznajmljuje. Kaže, više bi to ne, bilo... Ne, ne prodaj nego iznajmljuje na duži period. A to sad ne znam. To tipa kao već. Kupiš sebi parking mesto, da. Mesečno to košta lupam 5000 dinara. I, ono, naš, I onda ideš svakog mjeseca dolaziš do graže I kucaš automobilima da ti plate to što stoje unutra. Nije, pa to se raje, to bi se rešilo. Nego me zanima da li investitor ima pravo, pošto investitor ima pravo da pravi stambene objekte, da, da. A grad valjda da pravi parking prostor samo, mm-hmm. da li bi mogao recimo da se to isto ono, outsourcuje privatnicima? Da, to bi bila jedna privatizacija protiv koja ne bih imao ništa. Naime, u delu slepe ulice Blind Street, Laszlo Gala, Laszlo Gale, Lace Gale, kod broja 10, number 10, nedavno su postavljeni stubići koji su sprečavali parkiranje. Postavljeni su da spreče parkiranje na trotoaru, takozvano nabacivanje automobila na trotoaru. Ne, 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 neko je došao i presekao stubiće. E, dakle, šta znamo ovako? Kao Sherlock Holmes, kao čovjek koji kad vidi mačju dlaku na kaputu zaključuje da je zločinac ima mačke, ja mogu da zaključim sljedeće. Kao Sherlock Holmes koji je video čovjeka koji brusilicom dođe, izađe iz ona Audi Jeepa Q7 i preseče to, zaključujem da taj čovjek neko, neki velik testis u gradskoj vlasti. Verovatno. I odnosno da je neki čovjek na kog se zakoni baš jako I ne odnose. Odnosno da je čovjek vlasnik Audija Q7, jer kad kupiš Q7, kupio da. Si I aparat za ukranjanje stubića, da. I deo autoputa, I po kojeg ovaj, pešaka da I pregaziš. I diplomatski imunitet. Kupio si, da, mislim, sve saobraćeni imunitet. Sve saobraćeni imunitet. Imunitet si da, kupio. Da. Kaže, ovaj inspektor je 21. decembra obio nadzor gdje je utvrdio da postoje ovaj stubovi u stanju koji su prikazani na fotografijama, utvrđeno da stubići nisu postavljeni od strane upravljača na putevima niti po odobrenju gradske uprave za saobraćajne puteve. A to su grada. Bili nelegalni stubići. A, tako je nelegalni stubi, pa onda su došli pa su ih uklonili. Ne mogu da verujem, znači, ovo je tako lagarija. Znači, ne, ali... sam ubeđen. Znači, si privatna inicijativa postavljena stubića sutra malo. Pa ne znam da li to može da se moguće. Ne, to ovako ide, to ovako ide. Ajde, molim vas, stavite te stubiće na što liče ovdje se ovako parkira I dođe sad neki ono glavonji I kaže, kakvi sam ostali biće, ja bi tu da parkiram. Onda ovaj isti koji je rekao, sklanjajte te bre stubiće, šta će ovdje stubiće? Pa ne znam, ne znam, ali činjenica je da, ovaj, da ja ne znam kako ide ta to prostorno planiranje, ko se time bavi, a za ne bi bilo logično, mislim, pa stvarno je ono Grbovica pakao kada odeš tamo negdje I trebaš, trebaš da parkiraš auto, nikad nema sve prostora. Pakao. Mislim, šta nije pakao? Ne, ali nije, nije svuda tako, neko, ne, ne, nekim delima, ali u grada možeš... Na nekim delima Adica još može se parkirati. Nije nego ozbiljno, to je zaista postao ozbiljan, ozbiljan kažem, problem. Kažem, ostale su još neki delovi, ono, tamo, Tranžament 4, gdje još ima se parkira, ostalo znači, svugde je pakao. Znači, kad trebaš, ono, sad u braći Ribnikara da, da ostaviš auto, to bolje, ne, bolje moraš ide peške. Da prekršaj, a, ili ide peške, mislim, to je druga stvar. Druga stvar, kad treba da ideš autom za Beograd, pa to je kao da me neko ono, da me neko šutnu u glavu. Znači, ja sad sva, već... kako god mogu, gledam da idem vozom u Zato što, majke. Bukvalno 45 minuta tražiš parking. Potrošiš znači, goriva, put... pa goriva I vremena, da. Koliko se treba od Novog Sada do Beograda, jednako ti treba, još na računaj, duplo goriva I duplo vremena dok ne ideš da parkiraš, ako ideš u centar grada. To je ono, to je strašno. Što je nama, provincijalcima iz Guadalajare, gde kante ne govore, pakao. Jeste, pakao. Mislim, poslao nam je već I kod kuće, mislim. Ma nekako ne pakao I beograđanima, mislim, realno. No, pakao je svima. Ali ne odustaju, I svima. I meni je ona ideja kao, idem, kao ne znam, petak ili subote večer, idem u centar grada kolima I naći ću mesto za parkiranje. To je entuzijazam, tog čoveka treba poslati ono našu, to je čovjek koji treba u prvom redu bude u ovoj bici velikoj masovki. To je verujeće preživjeti. To je nepokolebljivi jedan optimizam. Znači, ne znam šta je uopšte, šta, ovaj, šta ne, je rješenje. Pa ne znam koje šta je rješenje. Da li par netor, par netor. Ja mislim da je možda rješenje da kada se prostorno planira I kada se kada neki tu urbanisti krenu da, ovaj, da crtkaju po papirima, da docrtkaju I koje parking mjesto više. Radi se to mislim, tome. To je prva stvar. Ali ne, se ta parking mjesta ti idu na uštrb zelenih površina. Znači, druga stvar. Kao, imaš sad svađe po mestima, po stambenim zonama u gradu, u svim gradovima. Imaš bar jednu, u svakom gradu imaš bar jednu trenutni sukob koji ono divlja između ljudi koji bi park I žbun I da. Livadu I koji bi tu da parkiraju kola. Pa dobro, ja sam više za ljudi koji bi želeli park I žbun. Mislim, nekako pa, mi to logično. Sebi u usta. Ne skačem ja sebi u usta. Prethodni ti nema da ja parkiram. Ne, ali ne radi se o tome. Ti kad, pa, kažem ti kad prostorno planiraš. Hoću li da pada na nju parkiram. Ali neću da to bude, na, neka to bude na uštrb zgrade. Mislim, nemoj mi Aha. praviti na uštrb. Pa da, u stvari, kad pogledaš, nije to loše. Ti kad pogledaš, ima gomila bespotrebno izlađenje zgrade u kojima ima neprodatih stanova. Pa, mislim, ono, napravite parking prostor. A prave te zgrade, da, sa tim
tim ono kokošinjac stanovima za, za, za ne znam, tim jeftinim stanovima. Ove, a ne prve parking mjesta za to. Ne, možda bi stvarno moglo. Ne, nego investitor jednostavno ulažite u parking prostor pa nek se prodaju. Ne, ova ideja, mislim, uopšte nije loša ideja. Recimo na to kao kad već investitor hoće da isplati nešto, napravi zgradu koja će biti garaža na 4 sprata. A ne bude samo garaža za parking mjestima. I prodaće okolnim ovim zgradama bez ikakvog problema. Da. Znači ljudi će kupiti sebi pro... Zašto ne mogu stvarno? Garant smo izmislili sad rupu na saksiji puno tople vode. Ma no, vjerojatno može. Mislim, možda je to budućnost ove investicije. Ako smo mi pokrenuli ove sad, ako smo mi, ako je lijepo oteklo od nas, eto, nekam daju na parking mjesto. Dikize ćete poslušati malo kasnije, kasnije stupe za Over Disneyland, a evo Daško i Mlađa ponovo sa vama. Zaboravim se zatvoriš vrata. Sad ću namestiti da, sve, nemoj da brineš ništa. Dobar si čovjek, slušali smo Led 3, naravno. Dijete u vremenu, znači nešto najbolje, spoj s Šabana Šaulića i Deep Purple, kaže kakva psihodelija, recite na naziv pesme izvođača Led 3, Dijete u vremenu, kaže, ali ovaj Pink Floyd akord kada leti. Ne, naravno, ne, ovaj spoj, ovaj nevjerojatan spoj, pa pričali smo o tome. Kad se spoji Kralj iz Šapca i Carevi iz Rijeke, a yes. zajedno na koncertu Deep Purple. Ne, ne, to je to, da, fantastično su, našli su sve zajedno su spojili i to u jedan sjajan lonac, fantastičan. Investitor nije računao da će raspuštenici uz garsonjeru kupiti auto da može da vozi zajedničko derište dve ulice do škole ili vrtića. A zašto vi jete kolima? Raspuštenici, bre. Kaže, zašto vi, Gariše, idete kolima kada vam treba od Slane Bare do Limana 20 minuta bržeg hoda? Zato što je u 6 ujutru sve daleko. Ne, daleko je ovo. U decembru u 6 ujutru sve daleko. Boga mi, nije bre, treba, automobilom treba bre 10 minuta. Majke mi, nije baš blizu. Sad smo se odaljeli od kuće. Odaljeli smo se od kuće. Znači ali, da bi biciklom trebalo neki 20 otprilike. Ja sam spreman čim bude malo lepše vrijeme se vratim sa drugom biciklizmu. Ne, čim, što više ja dočekam, jer mi je ono dosta. Čim se digne iznad nule, mi krećemo. Nule, jest, bre, ja ću ekstremni biciklizam ću krenuti. Sad još, anime ekstremno. Znaš šta mi je super, zato što je veliko, lift, možemo bicikl staviti u lift. Možemo doći gore i parkirati. Ne, nisam ja toliko paranoik. Ovdje, što nisi paranoik? Mi na prvi sprat da ga popravim. E, prijatelji moji, nešto ići puno biciklom. Vidjet ćeš da hoću. Moja nepokolebljiva vera u ljude ovog kraja. Ja sam ovdje odrastao. Ja sam ovdje odrastao i znam da ga treba nositi u kupatilu. I tu nije siguran. I tu nisam siguran da će ni neće nabiti drugu ukrasti. Znam ja ovaj kraj, ovaj najgori kraj u gradu. Daško, januar seča strujova, nešto što će pogoditi sve redovne neplatiše i neredovne platiše. Šta si ti, koja si ti škola? Pa ne znam da li se privolim redovnim neplatišem ili neredovnim platišama. Kojim se prikloniti carstvo? Ne znam, ne, molim te, ja gledam da namirim sve ono, caru carevo, ovom drugom ovo drugo, tako. Ovom treće, popo, struju, popovo. Struju ovo, informatici informatikovo. Kaže, ako ministar rudarstva i energetike Srbije Aleksandar Antić rekao je danas da će, to je misli si na juče, veliki ministar... dužnici gasa i struje od 1. januara biti isključeni takozvanom, slušaj, mač sistemom. Aj, tu mač. To je znači da je dve ostrice, znači biće povređeni i radnici. I one, da, to je mač sa dve. Jel ko se mača laća? Da. Od mača će znači, stradati tako da dolazi, čeps isto. Dolazi Conan strujoder, strujomer, Conan strujomer. Conan strujerijanac. Strujerion. Koji mači, vadi svoj mač, jel da? I kreće... Sistema mač, kaže. Da, sad sam se setio... I have come to cut your electricity! Najbolje mi je kad u jednoj epizodi Alana Forda dođe lik iz elektrodistribucije da im seče struju, a oni kao, pa nama je već struja presečena, kaže, pa onda mi dajte nešto drugo, ja moram seći. Ja mu da sam došao sečem. Ne, oni mu daju sveće, on im preseče sveće. Znači, to je ono, ali sa makazama velikim, onim, znači, preseku im čovjek sveće da nemaju ni... Niti sveće. On je rekao da Srbijogas su dobio precizne instrukcije od uredbe vlade Srbije za budući isporuke velikim potrošača gasa. Bajatović sedi dobro osvetljen i dobro ogrijan gasom koji idu distribuira i pravi spisak. Jel to on radi? Pa mislim da on je taj neki uvozni gas, njemu se duguje, pa onda on dalje duguje. Sam. Ali koliko, oni troši struje? Koliko on troši struje? Pa on, dok... on potroši više struje dok isporuči gas. To je malo zanimljivo. To je Bajatović paradoks. Da, to čujeni. Taj energent pre svega koriste kao sirovinu, dostavljaju garanciju ili plati isporuku gasa napred. Kod naplati isporučenog gasa imamo problem sa jednim brojem potrošača. Mislim da smo veoma blizu dogovora da Azotara obezbedi garanciju,
a ako ne plati, bit će isključivan mač sistemom. Rekla, kako se lože na tim mač sistemom? Sad kad gledaju ove serije, ove Game of Thrones I to sve, svi se lože na to, bit će mač sistem. Biće Helebarda sistem. Da, ma, bit će dvosekli mač. Bit će Arkebuz sistem. Bit će šestete na lancu. Dok majstor ono napuni Arkebuz. Znaš kao uđeš kod Antića, on ima razne sisteme za isključivanje. Ja nisam platio dva meseca, ti ćeš biti isključen buzdova na lancu sistemu. Vidim, on oblači onaj neki ono, oklop I kožne gaće. Kožne gaće I kao krećem u mač. Krećem. Pušta kosu. Da, da. Čekaj, samo da mi izraste kosa. Sad ću da ti da vam sečem sve. Čim izraste kosa. Ne, kao ti, koliko ti nisi platio? Nisam platio šest mjeseci, imam za ostalo dugovanje. Tebe ćemo isključiti iz samostrel sistemu. Ovo će 2200 te klinci učiti kao seča gasova. Seča gasova. Da, da, u Srbiji 2017. Koji izazvala punu, ubrzala taj 36. srpski ustav. Ubrzalo boljitak u Srbiji. Da. Podsjetimo, godinama unazad praksa je da građanima seče struja zbog duga od nekoliko hiljada dinara. To je stara tradicija. Dok se već. Najvećim dužnicima opraštaju milijonski iznosi. Ljudi, da pitam, I u zatvorima sistem... sede likovi koji duguju nekoliko hiljada dinara ili su napravili neki prekrše. A oni koji ukradu jako velike, oni postaju zaštićeni svedoci. Tako je. Ili ono, to je stara pravila. Mislim, tako da, Desanka Jurčić, moja nastavnica matematike iz osnovne, nikad neću zaboraviti čas posle velikog odmora na kog su za uši dovedeni Goran Naravnić I Tomislav Aužina, koji su ukrali k čokoladnom mleku za Aužinu, u STR Nada, su dovedeni od strane vlasnika STR Nada za uši I rekli, vi imate čas, ovi su krali čokoladno mlekce. I onda je on rekla, šta ste radili? Kao, hvala vam gospodine, sredit ćemo to. I onda ga je gospodin otišao, a ona ih izvela pred, ono pred katedru I rekla, šta ste radili? Ovi su rekli, pa krali smo mleko. Krali ste mleko I uhvatili su vas. Sram vas bilo. I ovako, svi su čekamo pojentu, ona kaže, ne krade se čokoladno mleko, kradu se milioni. Da, nemojte sam čula više da iko od vas krao ovako pilićerski. Ovi što su pokrili državu nikad neće odgovarati. Vi ste krali mleko, marš na mesto. Jedinica. Da, I svi smo naučili nešto tog dana. Evo imamo spisak dužnika. Tabela 20 privrednih društava sa najvećim prirastom duga. Prirast duga. Priraštaj. Ovo je jako, da može se predstaviti. Dugovni priraštaj. Ne, ti možeš da predstaviš svoj... Sve je Excel. Ali možeš da predstaviš kao tvoj dug. Rast tvog duga kao rast. Da. Kao nešto pozitivno. Naravno. Zašto nek rast, neka raste. Imamo priraštaj duga, ljudi. Dugovni priraštaj. Evo ako, RTB Bor, grupa Rudnik Bakra Bor, fakturisan u 2016. godini 1.774.574. Naplaćeno 3 penisa I 2 ono, falusa. Dospeljeno plaćanje, ono bla bla. E, plaćanje po fakturu... I iznos duga po fakturama, dobro, onda kaže oko RTB Bor imaš topionica, valjaonica, bakna, pa da, pa onda Resavica, dugo je 284.000. Pa onda imamo ili su to ili je za 100 miliona. Ne, sad oni to sve iščitajte. Železnice Srbije. Je, pa onda PKB korporacija, vodovodi, kanalizacija, toplana, politika, slušajte politiku 69.771. A plaćeni u fakturama... Ne, da se to prelomi tako što će se nekom tamo liku dati kolumna. Grad Novi Pad. Preko kolumne. Da, preko kolumne. Pa onda direkcija za izgradnju opštine Grocka. Direkcija za neplaćanje struje. Ne, pa ovo je baš... I sad kao, znaš, iščitaju te I kao Antić iščitate kao, a sada vadim svoj mač I idem prvo kod... Matić Ruže, koja nije platila 1000 dinara dugo od prošlog meseca. To je danas sigurno. Penzionerka. Se tako prvo će osjetiti moj mač. I jedina. Alarm sa Mlađom I Daškom. Slušali smo Dickies I Stukas Over Disneyland, ili to Junkers 88, kako je? Junkers 87. 87 je oznaka. Štuka, da, U87 štuka. Mm-hmm. Iznad Disneylanda. E, imamo jednu koju nam je naprimjer moćni portir. Jeste, vi si komentar nas je odlično. Koju Daško naravno nije vratio. Devojčica, mali iz komšiluka obožava da se da je drn da se onim, kao pošto me namislio da visi na onim. Aha. Da stavamo ali dođe da ga kao napravi da leti, to mi je preslatko. Traži od mame kao da uđu kao u dvorište da to... Da pomera štuku. Da pomera štuku. A mama radi u... Preslatko. Ajmo ovako, Skupština Srbije usvojila zakon o stanovanju, konačno ono o čemu se pričalo nekoliko dana, upravitelji zgrada, ovlašćenja, državne ede I evo ka, za sve ovo vam prete kazne. Kažnjavaće se ovaj narod jer zna se da naša država koja ništa ne proizvodi, prihoduje od pauka, kladionice I od sada uvedeni treći način zarađivanja. To je kažnjavanje. Komunalne kazne u stanovanju.
Skupština Srbije usvojila juče zakon o stanovanju, kako stoji u obrazloženju, da omogući minimum održavanja svake zgrade. Aha. Za usvajanje zakona, koji kao obaveza, glasalo 134 poslanika, petoro bilo protiv, utvrđeno je da Skupština stambene zajednice bira i razrešava upravnika, upravnik zgrade se sad zove, znači više nije predsjednik. Znači predsjednik kućnog savjeta odlazi u... Meni je predsjednik jače. U zapećak historije... Mada bi mogli komesar da bude. A kako se zove sada upravnik, upravnik zgrade? U meni ko kape dom. Upravnik kape dom. Druže, malo je beli, drug beli. Malo, kakav beli, bre, Bata Živinović. On je već beli, nego kako se zove, Dragan Laković. Ne, upravnik je bio Bata. Bata Živinović upravnik. Bata Živinović je upravnik u sivom domu. Kako se zove? Neka se zove zgrada, neka se zove sivi dom. Posle uslovno su zgrade sive. Sive su uglavnom. Da, da. A i dom je unutra. Pa da. Upravnik kabira skupština stambene zajednice iz redova, ovaj kao upravnik kabira iz narodi će. Iz redova SNS. Iz redova s vlasnika stanova. Vlasnika, na mandat od 4 godine. A tu je i profesionalni upravnik, mogućnost u slučaju prinudne uprave. Prinudno, znači on stečaj u zgradi. Ne, grada je... Zgrada je dospela u ono kako se zove u stanje prinudne uprave. Zbog loše poslovanja zgrade. Inače kako zgrada posluje? A ne znam da li mogu da se to me zanima u tim nekim momentima koje su neke vanredne situacije, tipa revolucija. Arčili smo struju više nego što treba, a ova fotokopirnica koju smo iznajmili prostor je samo ugasila se pobegla. Da, nije plaćala tako dugo, tako da smo mi sad u negativnu zgrada negativno posluje. Da, negativno posluje. Da li dolazi do zgradnih revolucija? U deficitu smo, pa ne znam. Zamisli zgradovna revolucija gdje giljotiniraju upravnika zgrade i proglase sa Sovjet zgrade. Sva vlast Sovjetima. I onda recimo... Popečiteljstva. Popečiteljstva kasnije. Ali ne, ovo je kao naš neki... Bude ujedinjena zgrada, dobije naziv na ujedinjeni stambeni Sovjet. Moguće, ako se ujedine nekoliko zgrada. Ono, i krenu da šire taj svoj stambeni bolševizam i na druge zgrade. Pa ne znam da li je to moguće. Preko puta zgrada kapitalistička, nemaš u večnom ratu s njima. Pa sad i došli smo u situaciju iz ovog hladnog filma. Ne, iz filma bre u Monty Python kada zgrade jedna napadaju drugu. A to da, da, da. Da, da, da. I evo šta sve u okviru toga, šta su nameti globe, kaže 5000 dinara. Šta, kreće samo 5000, nema 5000 je najmanja, da. Šta je to kažu, najmanja, za? Kad te klepe, klepete iz 5000. Mm-hmm. To je recimo ovako, koji ne obezbede pristup... Klepete. Tako je, pojedinci koji ne obezbede pristup onima koji redovno održavaju i kontrolišu funkcionalnost mreže, transformatorima, instalacijama, opremi i skloništima. Dakle, da, može da se priđe transformersima. Znači, ako neko bude ispred toga ostavio veš mašinu i ne sklonio je nikada, 5000. Dobro. Izabrani upravnici koji u predviđenim rokovima ne popune registar stambenih jedinica ili ne ispunjavaju sve obaveze, znači mora da bude onaj pravi, znači, onako, stambene onaj Eichmann, onaj popisivač. Stambene jedinice moraju biti u pripravnosti uvek. To stambene se zna. Jedinice, šta su, šta, a stambene jedinice su šta? Šta, osnovne jedinice stanovanja, grupa. Tako je. Tako je. Kaznene, kazne od 5... Kaznene ekspedicije u zgradi. To je kraj. Ja, nemoj mi to. Čekaj, čekaj, prije toga postoji kazne od 5 do 150.000 dinara. A šta je za 150.000 dinara? Šta može 150.000, možda ubiješ. Može ti uzmu kvadrat. Za 150.000 možda ubiješ sve stanovnike. Da li ako nemaš para da platiš, dođe ovaj lik i oduzme ti kvadrat stanovanja? Evo ovako, oni koji ometaju korišćenje drugih delova stana, time što, zgrade, time što svoj deo, ne, svoj deo, znači stan sa okolinom ne održavaju, ne žele da učestvuju troškovima održavanja upotrebe zajedničkih delova. To u nekim zgradama je rešeno isticanjem spiskova dužnika i javnim posramljivanjem onih koji, takozvani wall of shame, remete prolaz ili sprečavaju obavljanje neophodnih popravki, remete u radu inspektora za komunalnu delatnost, znači ako dođe taj ono, obstrukcija stambene pravde. Svaka zgrada ima obstruction jedno. Svaka zgrada ima jednog justice. Brankovića koji, to, kažem, koji je u tom fazonu. Obstruktor. Mm-hmm. Vlasnici koji sve stanove daju zakup, a o tome ne obavesti upravnika. To mi je rođaka. Zašto se rođaka preziva drugačije? Zato što smo mi jako dalje rođaci, zašto svoji rođaci naplaćuješ? Mladene, mi smo ovdje sad u prilici, mi smo ovdje podstanari. I krićemo se u onim peći kao... Ne, kao Ana Frank, ovo je jezivo. Pišemo, od sutra slušajte podcast Ane Frank. Mlađe, ja se zatvaram u WC koji će se zapečatiti i kad dođu ovi stambenog gestapo da nas traže, mi ćemo da ćutimo. I posle ćemo stvar da ćutimo, ali ovdje je ovaj postalo... Ne, poće doći neko da nas kao... Moguće da dođe... taj ako glavni u zgrade. Kucaju, mi ćutimo, onda ako uđu... Dakle, ne predsjednik, nego upravitelj zgrade. Da. I mi se stišamo. U kožnom kaputu sa crvenom trakom. Kad čujete da tiše, pričamo da znači da ispred da neko. Da ispred došao. Da smo mene neprijavljeni. Oni koji pored rješenja inspektora se ne pridržavaju pravila koji su gledali. Pazi, kazne do 200.000. No. 200.000 je znači genocid na stanarima, raseljavanje zgrade, uzrušenje zgrade. Ili o... Ne, evo ovako, pravno lice kao vlasnik... Okruženje pod likovom žicom. Pravno lice kao vlasnik stana, ukoliko se nakon isteka roka propisanog rješenjem inspektora ne pridržava propisanih obaveza, ometanje korišćenja drugih delova zgrade, upotreba zajedničkih delova zgrade, remećenje i sprečavanje prolaza za obavljanje neophodnih potreba. Streljanje u lift kućici. Sad baš gledam kad je to. Kad je streljanje, ono,
Vešanje na među spratu i streljanje. Vešanje u vešanje. I bacanje motor lije. Vešanje. Vešarnica će biti od sada za vešanje ljudi, za ove koji nemaju 200.000, a pored toga biće bacanje u otvor lifta. Kazno je konačno. Krajnja mera. Bound by Love, Rubber Soul Project, 9 sati 41 minut. Daško Milinoviću, izvoli. Kaže ovako, Vučićeva bolje sutra i mlađim biciklizam. Iste kategorije, samo što nisu nikada. Kaže, poručila knjigu Nacionalna klasa, stigla pre neki dan, baš je lepa, mlađe, kupuj brzo, sigurno će ti se kupujem, čuo sam da ću dobiti za kao poklon. Kaže, pionir čestira praznike na Bilbordima u Zagrebu uz Moni čokoladicu. Da, video sam. Da li ste se zapitali kako vi kao novi podstan delate komšijama? Dođete ujutro oko 7, odlazite 3 nešto sata kasnije, šta biste vi pomislili? Zbunila se nekoliko puta jedna komšinica koja me sad trela i na stepenicama. Jeste, i meni isto. A ja sam se zbunio zbog njene lepote. Stvarno. No, kako imam ti onda kasno dolaziš. Onda nisam srela istu. Pa nije, nego nisi vidio. Ljudi sretiš bolju komšinicu. Ja sretim moju kao neku... Ili sam sreo bolju ili imam više razumevanja. Ne. Ili moj ideja lepote se ne poklapa sa tvojim. Tu nešto se dešava. Milinoviću, prijatelju moj, te sam ti pitam, da li se nekad tebi desilo recimo da kada se tvoja mačka olakša, i se da li ta postoji ta karma ili to neko, kako bi rekao, kosmička ravnoteža, da recimo ako tvoj mački sve lepo ide, da ti patiš od zatvora. E pa da, ne može jedno drugo, da, to je double jeopardy. Ne može e pa to sam te da te pitam, zato što je u Nišu se jedne ženi to desilo. Niška policija po naredbi prekršajnog suda sprovela je staricu od 76 godina kod sudije za prekršaj koji je trebalo da je uputi na izdržavanje zatvorske kazne jer nije platila kaznu. Zbog mačijeg proliva na dobar zatvor. Od 10.000, pa to ti kažem, ono, znači, ja se ne sjećam da sam ja patio od zatvora kada je, recimo, moja evo da aska kažem nešto. Ja imala ove imam jednu jedinstvu olakšnice. Situaciju u svetu mačkara, i u životu nisam vidio gde moje mačke kake. Tako da moguće da oni to rade po komšinskim dvorištima, ja to ne znam. Ali moje mačke nemaju one... Imaju pesak? Ne, nemaju, nikad nisu imale. Moje dva mačore imaju ona svoja vratanca, oni cat flap se oni napravio. Izađu tu, da? I oni i to negde ode upogane se, da li je to, ne znam, u sportskom odjeću. Možda u Nišu kod komšije. Da li idu Niš da kake, da li idu, ne znam koliko daleko idu, uglavnom, ja u mom dvorištu svaki nemam. Svaki put kad moj frka traži mi pare za Niš Express. Znači, kaže, idem da vam obiđem server. Idem da vam obiđem server. Idem, sad ćemo malo vam se poserverati. Idem server da... Da, ovaj. I nemam pojma, ne znaš, tako da ako od jednog dana neko stigne i kaže da su moje mačke napravile brdo kake u njegovom dvorištu za sve ovo vrijeme, slušaj, ali niko se nije žalio. Morat će, komu, ja stvarno, ja ne znam da li više nešto ono, ne podnosim od komunalne policije. Pa, mačija, smrad mačija govna. Ma ne, znači ona... Mačija kaka. Ne, znaš što je gore od mačije kake? Ništa. Gore od mačije kake je kada se mačor po piški dobeleži teritoriju. To je onako, to ima neki, ali to je onako neprijatno. Ali mačija kaka je najveći smrad. Ona je kažnjena na osnovu prijave komunalne policije jer navodno njena mačka vršila nuždu u komšijskom dvorištu. Komunalna policija nam nije dala komentar, ali ovi suda kaže izašli smo i susret, neće ići u zatvor zbog godina, ali će morati da plati novčanu kaznu. Mislim, kako su oni utvrdili ko je taj ono, ko je ta ekipa CSI je išla da utvrdi da se radi baš o kaki njene mačke, da li je zatečena dok je mačka vršala. To je neko ko već ima pik na nju i ne nervira ga što je mačkarka, razumeš, i onda je odlučio da je tako stane na rep, ali nešto što stvarno kad malo bolje pogledaš, to je nekako šta radi. 10.000 dinara, pa to je sigurno pola njene penzije. Pa strašno je, da. Mislim, naš, ono... Mislim, pravda za ovo. Ali, s druge strane, ja moram kažem, kao neko ko u životu nije video da mačke njegove i ko je verovatno upoganio komšijama mnoga dvorišta bez da, čekaj, pa ti bez da znam. Pa ti onda ne znaš ni gde zeka pije vode. Ništa ne znam, ni gde mačka, kake, ni gde zeka pije vode, ni ništa ne znam. Da. Ne znaš ni da papa vrši ne, nuždu u šumi, da meni katolik. Ni da li je katolik, ništa ne znaš. Da. Ne, hoću ti kažem da kao, ali stvarno kad na primjer, ovi što znaju gde im ljubimci vrše nuždu, kad to ne pokupi za sobom, što mene to nervira. Ja bih sigurno kupio za moj mačka kad bi ja znao da ne to radi. Pa ti kako ja lepo pokupim kada odredim svaka nuždu ovdje. Svaka čast. Znači, Daško ne može da veruje, a ne ja sam tvoj omiljeni ljubimac. Ti si moj ljubimac. Pa eto vidi. On sam imam ljubimca koji sam za sobom povučem ovdje. Idemo u jet set, sad ćemo kad smo kod ljubimaca. Ajmo odmuđe. Pa kad smo kod ljubimaca. E, a imam jako dobar. Jet set. Jet set. Jet set.
a jednu lepu macu možete da vidite na našoj Facebook stranici od Isidore. Da, Isidore nam postavila divna fotografija. Ne, bre, nemamo mi Apple. Nema, mi imamo Apple. Počinje crtani, mislim, to je ovaj glavna stvar. Daško, Wendy terala izvršitelje Tamjanom. Znači, kakav spoj djece. To je sve što volim. Sve što treba. Sve što volim. Izvršitelji juče po četvrti put došli u stan pevačice Vesne Vukilić-Wendy. Kako bi joj zaplenili imovinu zbog novčanog duga prema izvesnoj Dragani Blagojević koju gađala jajima, sećaš se tog događaja, obrađivali smo ga još da smo bili na prethodnoj radio stanici. Ona je znači osuđena, pravosnažno je osuđena da... Pravoslavno, pošto je u pitanju Tamjan. E, Vukilićeva je za razliku od prethodnog puta sada bila u stanu na Voždovcu gde je upalila... Bila u stanu da plati. Upalila sveće i kandilo pa pustila izvršitelje unutra. Iako je Din kuljao u hodniku u trenutku kada je Wendy otvorila vrata, izvršitelj Nemanja Protić je ušao u stan izvršitelj, nema ništa. Izvršitelj, to je manijak koji ulazi. Znaš koji je izvršitelj? To je manijak koji ulazi ljudima u stanu i da, i olakšava se, olakšava se. I fajta im namještaj dok nisu tu. U stan, pročitajte kraj nama poznatog sveta. Erlan Lua, pa to ima jedan ovaj, znaš kakav je on izvršitelj. Voli da uđe. Ne, da voli, nego samo tako. Protići u stanu pratnje tri policajca, kako saznamo, s pevačicom u stanu je bio njen advokat, koji je ono, možda nije možda bila situacija iz filma Tako se kalio čelik. Da, ima tople vodiva. Da, ima, ne ta scena, nego scena kada ulazi žena, a Tanja Pujić pali dešpr. Le dešpr, da. Je to bilo tu? Kako nije, ono uloze. Zezamo se malo, da. Nije došlo do izvršenja jer ni poverilac nije obezbedio radnu snagu. Postoji neka sporna prepa, teli su nešto da iznesu, ne znam šta ona ima unutra. Možda ikonostas da je iznesu. Si Vendin, stajte zamišljati. Evo Vendin stan ikonostas, pogledaj kako izgleda. Goran to ubrije, ona je sajko. Ma da, ima. Stan je onako ono, ona... Dosta mističnog pravoslavlja. Mističnog pravoslavlja. Zamišljati to, ako stan ima taj jedan... Vešlina Vujaklije i Svetog Save. Kako zamišljen stan od Vendi? Kao recimo ukrštenu sadomazo tamnicu u Amsterdamu, ostrog, i klasični stan narkomana. I za ostrog kamp i klasični stan narkomana u poznoj fazi narkomanije. Znači, tako zamišljamo na Vendin. Asi napravio ono habitat. Kombinaciju. Dakle, nije došlo do izvršenja jer ni poverilac nije bezbedio radnu snagu. Dakle, studenti nisu mogli da dođu da se to odnese. Dakle, utvrđuje se da je Vendi potpisala prijem te presude na osnovu koji je pokrenut izvršni postupak. Stranke će u ovom slučaju da komuniciraju i da vide da li može da dođe do mirnog rješenja. Dakle, ova treba nešto. Daj mi Svetog Vasilija ili ovu dvoje ručicu koju imaš na zidu i smatraću da je ona mirena. Što više ručica, to vrednija ikona. Zanimljivo je da vidim ovdje vrlo jasno da Wendy nema predsoblje, nego odmah se ulazi u dnevnu Kažete sobu. Kažete, to je neki ono... To je onako jedan moment sasvim u redu. Mislim da ova naša garsa koju iznajemljujemo je onako palata za Wendy. Iako je sud pevačice Vesne Vukilić omogućio da dug od 300.000 dinara zbog kojeg su plenili imovinu platio pet rata, ona nije uplatila ni prvu do datuma do kojeg je dojedeno, zato je došlo do... A da ne znam kako ona misli da iz Vendinog stana izvuče 300.000. Pa ja ne znam kako iz Vendinog stana izvučeš 300 bilo čega. Pa mislim, mora parket da vadi. Ne, 300 crvenih krvnih zrnaca da naći. Da. Ništa, mora će, mislim, ili ne mogu, već da blici da dalje gnjavi se ubicama moga oca. Ovo stvarno zvuči kao da sam rekao da neko meni ubio oca. Ubice moga oca i dalje je pronađen, i to, ali ga duvaju i hajpuju, vidi čovječe. Da, napucavaju. Pa intervju sa čovjekom koji je prošao pored snimanja. Pa jeli, pa da li može život biti lepši? Ček, šta je, ja imam ispovest Barbika, aha, to je Nataša Bekvalac. Danilo je popustljiv, ja sam Babaroga. Pogledaj šta se desilo, zbog toga što je... Evo, slušaj tekst. Pa to je, kažem ti, retardirani mlađi brat od Blica. Nego, ova slika Danila Ikodinovića, gde su ga stavili, Freštendovi su ga, pa su ga stavili preko ovih slova, pa mu je zarez napravio nos od Fredija Krugera. Pogledaj kako izgleda. A joj, pa zašto su to uradili? Mislim da nešto nije u redu. Da, imam veštić i nos. Izgleda kod ima, da, kao veštica sa istokom. A radi se o zarezu samo. U stvari je bio zarez. Danilo je popusljiv, a ja sam Babaroga, čitajte sve u Blicu. Hana kaže da sam Hitler, Nataša Bekvalac otkriva da je stroga majka. Vidiš? Samo jedna je majka. Kako to čovječ, u Blicu je Babaroga, u Alu je Hitler? Pa da, pa da, to ti kažem, to su te razlike između Alo je... A je ona kad... Alo je Blic bez znakova interpunkcije sa pojačanim emocijama. Da, ali kada ti recimo
Ove, kad Nataša Bekvalac daje intervju, da li ona daje, kao, nešto kad snimaju porniće, prema verzija za TV 1000, ona bez erekcije, gdje se da. Svi nešto od nazad, ne, ne. Tako je. A ima i ona za... Bezpenisno, obezpenišljena. Ko pornić. Uljno i obesmišljena. Tako ali je. Ima i ona, ima i hardcore verzija. Tako je. Da li recimo kad Nataša Bekvalac daje intervju, kaže, ovo će izaći u Blicu i Alu, ne, ona daje, ne, ne, ona daje dva intervjua. Da. Prvi daje kad dođe fina sređena, a drugi kad lupi sebe flašom u glavu. Da, i popije litru rakije. Babaroga. Tako je. Ajde sad evo ti ova Fosna raspali se u glavu da uradimo malo verziju. I kaže kao i sad izvinite kao dolazi DJ Vučićević pa radi mi za Informer. Kao dajte mi i nož da se isečem staklo da se izbodem i LSD. Još i da namažem rane. LSD-em on. Imamo ove i naravno Pixi i Brennan, dve najlepše stvari iz SFRJ, spojene u jedno. Pixi i Brennan lumpovali do zore. Dve legende na jednom mestu, Brena i Pixi sa prijateljima. Kad se na jednom mjestu nađe legenda fudbala Dragan Stojković Pixi i legenda narodne muzike Lepa Brena, ja bih pre rekao popularne narodne muzike, prod traje do jutra. Oni su s prijateljima u jednom predstavničkom restoranu uživali u đekonima piću i dobroj muzici. Draganova supruga Snežana blistala je kao i uvijek dok je Pixi i Brena čitao večer sjaskali. Kako Stojković u Srbiji ostaje samo nekoliko dana, oni su iskoristili priliku da se vide sa dragim ljudima, pa je tu... Kad smo kod tvog omiljenog futbalera i tvog omiljenog tima, Pixi večerka vratila liniju posle poređaja, moram da priznam da mi reči Đakoni je ubio apetit. Pixi postao deda. Da, postao deda Pixi. Ne, nisam znao za to. Vidi, došlo doba da se rastanak proba. Kakav Pixi, takav unuk. Kakav Pixi, da. Četvrti deo. Rastajemo se mi, veruj, nije nam lako što se ludo volimo, a ipak se rastajemo. Jeste. Ostaješ sva u suzama, zbog tog plaćem i ja, što se ludo volimo, a ipak se rastajemo. Ako vam se sviđa ovo što slušate, patreon.com kroz Daško i Mlađa, a na našem sajtu i ovaj Facebook stranici možete vidjeti i ovaj dinarski račun. Dinarski račun. Pa platite Daško i Mlađarinu za ovaj... To nije račun dinarske divizije, to je samo dinarski račun. Da, to je devizni. Devizni račun. Dinarski račun. Uglavnom dajte pare, aj zdravo. Pe, uživajte za vikend, čujemo se u ponedeljak u ranim jutarnjim časovima. Ćao! Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my tra-la-la.